Prvo jedan veliki pozdrav sve gledaoce sa kanala Balkanska oštrica. Danas smo izuzetno u prilici da razgovaramo sa narodnim poslanikom Srđanom Nogom. Dobar dan, gospodine Srđane, dobrodošli. Dobar dan i zadovoljstvo mi je, prvi put sam gost kanala Balkanska oštrica. Pozdravljam sve pratioce i gledaoce ovoga kanala i nadam se da će biti prilike da se družimo češće na vašem kanalu. Naravno, hvala vam. Što se tiče ove situacije u svetu, kako bi sad prokomentarisao masovnu, da kažemo, šizofreniju, histeriju, te pandemija, to stvari navodno nije pandemija, čak nije epidemija, kako možete da ocenite ovo stanje i gde nas sve ovo vodi? Šta se tu krije? Pa, ja sam prvi u Srbiji pričao o koronavirusu. To sam još u februaru rekao Vučiću da mu je korona došla, da će on imati najviše koji će da izgubi, izjavio sam mu i saučešće na jednoj objavi na društvenim mrežama. Ukazao sam na tu problematiku i sad, evo, posle čitavih, ajde da kažemo, 2 meseca, koliko smo i mi u epicentru tih događanja, a posjetit ću vas da priča o koronavirusu traja od januara meseca i od Kine, možemo reći jednu stvar koja je sigurna. Kada izađu lekari, ovi što se predstavljaju kao struka, sve jedan koji je izlazio na TV gostovanja, oni govori istinu samo kad jednu stvar kažu, a to je da nemaju pojma o ovome virusu ništa. Znači, samo tad treba im verovati i samo tad je došla ta navala istine da prosto priznaju i da kažu da, eto, oni nemaju pojma. Jasno. Znači, oni ne znaju ni kako se virus prenosi, ne znaju ni karakteristike virusa, znači potpuno pipkanje u mraku. Zašto je to tako? Prvo, virus je veštački. Znači, virus je veštački, on nije nastao prirodnom mutacijom. Ja sam prvi u svetu pokazao, znači, odakle je virus došao. Evo, ja ovde nosim sa sobom taj papir. Znači, virus dolazi iz Vuk CDC tehnologije u Wuhanu. Ovo je, znači, evo, ja ću da približim, da može i kamera da zoomira. To sam objavio i na društvenim mrežama. Izvinjam se, evo je lepi zoom, vi recite kad mogu da sklonim. Aha, to je to. Znači, fabrika u Wuhanu, koja se nalazi, znači, ima ovdje adresa 666 Goaksin Road East Lake High Tech Development Zone Wuhan, u vlasništvu Džordža Sorosa. Njegov partner je takođe u tom poslu Bill Gates. Znači, Sorosova fabrika iz koje je izašao virus. Znači, ona je upravo bio fabrika, znači, koja služi za te svrhe. Podsjećam vas da u Wuhanu je takođe jedna od 4 laboratorije 4. kategorije, najveće kategorije, državna zvanična kineska, gde se eksperimentiše sa virusima i sa bakterijama, ali nije odatle izašao virus, nego upravo iz ove privatne fabrike Džordža Sorosa. Znači, veštački stvoren virus i zato je problematika da se uhvate njegova svojstva. Inače, ja ovdje imam spisak svih kompanija u vlasništvu Džordža Sorosa sa kojim on može pravno da se poveže, to je preko 800 kompanija u celom svetu. Znači, on ima još više kompanija gde druga lica za njega upravljaju, ali konkretno ovo je, znači, kompanija koja se direktno sa njim dovodi u vezu. To je uvertira za vakcinaciju? Doćemo i do toga. Znači, moramo da objasnimo zašto je pušten taj virus. Sad mi imamo, naravno, kad je krenula da se priča o koronavirusu, isplivali su razni podaci. Pa smo, recimo, mogli da se uverimo u dokument nemačke vlade iz 2012. godine, koji je 4. januara 2013. publikovan javnosti i koji je zaveden čak i u nemačkom parlamentu, gde oni najavljuju epidemiju koronavirusa. Znači, baš koronavirusa, koja bi trebala da traje 3 godine. I predviđaju čitav niz mera. Između ostalog, znači, u Nemačkoj da će biti mere takve da može vojska ili policija da vam uđe u kuću i da vam, recimo, oduzima hranu. Znači, dotle idu detaljno razrađen plan, znači, koji je, eto, publikovan 4. januara 2013. To je plan iz 2012. koji govori o koronavirusu. Pa smo onda mogli da vidimo Rai 3, državna televizija Italije, da je imala emisiju koja govori upravo da se koronavirusom bavi kineska laboratorija u Wuhanu. To je ta državna zvanična. I to su sve bile uvertire, jer je virus trebao da krene 2017. godine i da se Kina optuži da je pustila virus i da se započne rat protiv Kine. Jer je to bio plan globalista. Međutim, desila se nepredviđena stvar da je 2016. mimo svih njihovih očekivanja pobedio Donald Trump. I došlo je do prolongiranja plana i modifikacije tog plana. Onda su oni sve svoje snage usmerili na pokušaj rušenja Trumpa. I kada nisu prolazili razni pokušaj, recimo njega da nateraju prvo da uđe u rat sa Kinom, pa je on umesto ulaska u rat, to je jedini američki predsjednik koji nije započeo rat, on je napravio trgovinske aranžmane i sporazume sa kineskim državnim strukturama. Oni su onda pokrenuli impeachment. Kada je u januaru pukao impeachment, onda je se prešlo na ovaj plan sa virusom. sa ciljem njegove destabilizacije i rušenja. Podsjetiću vas da su u novembru izbori u Americi. I upravo sa zatvaranjem Amerike i sa ekonomskim slomom udara se tamo gde je Trump najjači, a to je ekonomski rezultati, jer nikad bolji ekonomski Amerika nije stajala, nikad veća zaposlenost nije bila nego sada. I to je pokušaj direktni udarca na Trumpa i zato je toliki sukob u Americi, zato se on trudi da ukine blokade, da izađu iz tih mera, dok guverneri država koji su iz redova demokratske stranke koji služe globalistima se trude da primene Vučićeve mere širom Amerike. Još jedna zanimljiva stvar jeste da Izrael, koji je takođe rekao, malo pre ste pomenuli vakcinu, da je najdalje odmakao u testiranjima vakcine, zato što sa koronavirusom eksperimentišao 2015. godine. Znači, koronavirus je nešto što je poznato. Prošle godine, posjetit ću vas, 31. jul, zvanično saopštenje Batuta koje izdaje Darija Kisić Tepavčević, to je doktorka koja je sad postala medijska zvezda, koja upozorava hodočasnike i putnike koji hoće da idu na Bliski istok, da vode računa, da se vakcinišu protiv malarije i razne druge stvari, ali da vode računa zato što je tamo epidemija koronavirusa. Znači, koronavirus je karakterističan za ta podneblja i kod njih je to regularan virus. Zato, recimo, među migrantskom populacijom vi nemate ljude koji su se razbolili od koronavirusa. Odnosno, imaju, ali to je kod njih kao običan grip kod nas. Oni su navikli na taj virus. Ali šta je zanimljivo? Virus nije identičan. U svakoj državi je različit. Puštena je različita njegov soj, različita modifikacija i pušten je u različitom obimu. I očigledno je da je puštanje bilo dozirano i uopšte nije pušteno u punom kapacitetu. I te moje činjenice su kasnije potkrepili svi zvanični izveštaj. Recimo, kineski lekar koji vodi kinesku delegaciju u Srbiji lekara, zdravstvenih radnika, je rekao da je virus potpuno drugačiji od onog u Kini i da je drugačiji, recimo, nego ovaj u Italiji. To sada i istraživanje iz Amerike potvrđuju i čak i naši lekari kažu da postoji 20-ak sojeva i da bukvalno je velika razlika. I zato je tapkanje u mraku, jer prosto iskustva iz drugih država koje se susreću su dijametralno suprotne. I onda ne mogu da uhvate neke zakonitosti i povezanosti. Zato ne mogu da nam kažu ni kako deluje, ni šta tačno napada, zato što radi se o potpuno različitim sojevima virusa. Odnosno virusima koji potpuno drugačije funkcionišu. Zato imamo situaciju da, recimo, u Iranu imamo epidemiju uz Kinu, recimo Italiju, sa najvećim brojem obolelih i umrlih. U Iranu, sad, to je nelogično, zato što bi za Iran to trebalo da bude matični virus koji već postoji. Drugo, kako je došao taj virus u Iran, nije iz Kine. Pa naravno, malo pre smo pomenuli da Izrael takođe eksperimentiše sa koronavirusom i Izrael, čiji Iran smrti neprijatelj, je pustio takvu vrstu modifikacije u Iran. Znači, niti iz jednog centra puštan virus, puštan je iz više centara. I na kraju ove sesije o pandemiji, ono što možemo da zaključimo jeste da je to veštački stvoren virus, da su dopustili globalisti dozirano, da on naravno nije ni kuga ni kolera. Znači, nema razloga da se plašimo toliko, ali ne smemo ga podcenjivati. Niti je bilo šta drugo u pitanju, niti treba govoriti da taj virus ne postoji. Ne, on i tekako postoji. Ali smrtnost je jako malo. On postoji, ali pazite, pogledajte mere koje su preduzete. Zamislite da se kod običnog gripa preduzmu identične mere. Pa mi smo zatvoreni u kući. Znači, ne radi ništa, nema javnog prevoza, masa ljudi ne radi. Znate koliko ljudi je ostalo bez posla, mi ćemo imati daleko veće posljedice zbog toga. To je problem. Ljudi umirati od nemaštine. Znači, totalna izolacija, svi živi nose maske, rukavice, niko se ni sa kim više ne druži, ne pozdravlja. I naravno da zato nema ni previše ni obolelih, ni preminulih. A mislite da se kod svake bolesti tako primenjuje? Pa naravno da ne bi mogli da živimo. To je nemoguće, vi prosto morate da živite i sa bolesti. A zato je ta smrtnost toliko niska. A opet ponavljam, postoji mnogo teži oblici ovoga virusa. Nisu puštani, znači, masovno najteži oblici. I ono što je rekao Vladimir Putin, ovo je prvi svetski biološki rat. To je jasno, zato on i šalje ABHO jedinice, znači vojne, da pomognu Italiji ili da pomognu Srbiji. Što je ovo vojna operacija, odnosno ratna operacija, i mi se nalazimo u trećem svetskom ratu, samo što se on ne vodi kao do sada konvencionalnim sredstvima, nego se vodi raznim agensima poput biološkog naoružanja, što je svakako virus, i što više nemate jasno definisanog neprijatelja. Nego unutar svake države postoje određene strukture koje rade na projektu globalne države, odnosno globalisti, i postoje ljudi koji se bore za interese sopstvenih država. I onda je to vrlo teško definisati linije fronta. nemate neprijatelja kog možete da udarite. I to je vrlo velika specifičnost ovoga rata. I zato mi moramo da shvatimo, znači ići i drugi talas koronavirusa. To budite sigurni. I ne da imaju mnogo gori virusi nego što je koronavirus. Znači to neki behavioristički, što se kaže, test. Pazite, postoje i gori virusi, sigurno će nam se u budućnosti dešavati i gore epidemije. Znači, mi moramo, kao država smo šuplji kao švajcarski sir, to se videlo. Znači, imamo veliki problem što ne možemo da verujemo niti državnoj vlasti, niti političarima, a niti struci. Jer taj struka, famozni entitet, ko su ti ljudi? Ko su imenom i prezimenom ti lekari? Pa da li se svaki lekar izjašnjavao po pitanju koronavirusa, epidemije i oka? Znači, oni slušaju šta im kaže Svetska zdravstvena organizacija, koja je politički organ, globalista. Privatni organ. Tako je, pa organ globalista. Slušaju njihove instrukcije i upustva i na kraju se ispostavilo da ta upustva bila pogrešna. I sad sve države odbacuju ono što im oni govore, jer se pokazalo, znači, imate lek koji deluje, to je hlorokin. Znači, to treba primenjivati, ne treba uopšte ljude slati na respiratore, samo u ekstremnim slučajevima. To je kontraproduktivno, već terapija kiseonikom, pod određenim pritiskom. Potpuno tapkanje u mraku, ali naravno ti iz te takozvane struke su se ponašali kao politički komesari. Prvo, niko od njih nije video nijednog pacijenta. Znači, niti Kon, niti Kisić, kao oni nisu u kontaktu sa pacijentima. Oni su sorotari u Google. Tako je, oni, pa nema veze, ali oni sede na konferencijama za štampu i oni sad, eto, vama se predstavljaju, mi dolazimo s prve linije fronta i oko, oni sede u kancelarijama. To morate da shvatite, ljudi. To su ljudi koji sede u kancelarijama, koji nemaju kontakta sa realnim pacijentima, nisu ni u kakvom riziku, ali preventivno piju klorokin. Kao i Aleksandar Vučić, kao i mnogi ljudi u ovoj državi. Jer, setite se kad je na početku epidemije u Srbiji povučen na sve rezerve hlorokina iz apoteka. Zato što je narod krenuo masovno da ga kupuje. Pa kupili su ga svi političari, tajkuni i bogati ljudi u ovoj zemlji. Oni su krenuli masovno da kupuju. Obično narod nije znao uopšte za to. Tek kad su oni to povukli, ajde mi za sebe da povučemo 6-7 hiljada doza, pa još se pojavilo toliko, negde oko 13 hiljada je bilo. I tek posle mog insistiranja upornog na priči zašto nema hlorokina, krenula je Galenika da ga proizvodi. I krenuli su svim da daju pacijentima. Znači, jer to je lek koji uspešno deluje. To je antimalarik. Znači, opet se vraćamo na onu priču, gde je ta bolest, pa na Bliskom istoku. Naš organizam drugačije reaguje, mi nismo imali takve bolesti ranije. To je jedna bitna razlika, zato je kod nas malo to nezgodnije nego na Bliskom istoku ili u Africi, gde su oni već navikli na taj tip virusa. Samo što to nije ni taj koronavirus koji naši lekari znaju od ranije, nego je njegova modifikacija. I oni ne znaju kako je to modifikovano. Zato je nedavno Nobelovac francuski izjavio da ima i gena, i HIV-a, i raznih drugih virusa. Znači, prosto mi ne znamo, ja nisam ni stručan da to mogu da objasnim. Niti mogu da vršim takve analize. Kako je vršena modifikacija i u kom pravcu je vršena modifikacija. Ponavljam, u svakoj državi je različita modifikacija puštana. I mi moramo, znači, da budemo spremni na novi talas te epidemije, moramo da budemo spremni na mnogo gore viruse koji će nam sigurno puštati. To budite sigurni, jer to je prosto plan globalista. Malo pre ste pomenuli vakcine. Pa oni žele masovnu kontrolu. Vidite, šta se dešava u Srbiji zadnjih mesec dana? Strah. Nije tolika strah, možda ni od... Kako je nastao taj strah? Pa strah preko medija. Medija, da. Mediji su vam pumpali strah i represija države. Zato vojska na ulicama, zato policija. I onda, ko nije uplašen od virusa, a veliki broj građana nije uplašen od virusa, uplašen broj od države, uplašen od vojske, od policije, pa neću da se šalim, neću da se igram, prete mi kaznama, toliko uhapšenih, toliko stavljenih u zatvor, u pritvor, presude, što ne mogu da veruju šta je, i onda su u strahu od te represije, od te medijske histerije. Vi pogledajte kao reality, samo što umesto onih prostitutki koje učestvuju u tim realitima, sad imamo lekare, koji nam 24 časa iznova je reciklirano. Znači, danas su na Pinku, pa ista ta ekipa sutra na Prvoj, a ekipa s Prve došla na Pink. Pa su svi zajedno na RTS-u, mislim, identični ljudi, 24 časa su tu. Ne gledamo 24 časa Vučića, gledamo Kisićku, Kona, Nestorovića, Stevanovića i ostale 24 časa. I koji nas plaše, pumpaju, gotovo, katastrofa, da nismo primenili mere, 100 hiljada ljudi bi umrlo, majke. Tako i u Rusiji isto histerija. Kako u Belorusiji nije, kako u Švedskoj nije. Jasno. Ono što kažu Šveđani su još odavno prihvatili to da budu i čipovani i kod njih se vakcine već uveliko sprovode. Možda su oni mimo tog nekog projekta globalističkog... Pazite, zato je taj, vidite koji je napad krenuo Novaka Đokovića. Morate da shvatite jednu stvar. Znači, globalisti koji, nažalost, stoji iza naše vlasti i generalno su izuzetno jaki u svetu, oni kontrolišu medije. Ali apsolutna kontrola u medije. Sad videli ste, imaju sjajni dokumentarci su se pojavili u poslednje vreme i mogu se naći na YouTube-u i sad, pošto je narod kući, krenuje da ih gleda. I vidite u tim dokumentarcima, recimo, Van Senke, rasklikavanje Adolf Shadows ili, ne znam, Pad Kabale, vi vidite šta je njima ključna stvar. Ključna stvar je kontrola informacije. I kad nastane neki problem, ne, vi treba da verujete nama. Mi smo ti koji vam govore šta je istina, šta nije. A suština je da u stvari mi krenemo kritički da razmišljamo. Znači, čovek moderni, opterećen je obavezama, opterećen je borbom da preživi. I naviku je, odradim posao, vratim se, upalim TV i bespogovorno slušam šta mi se dešava. Zašto? Zašto sam bombardovan sadržajem i informacijama. To je ogromna gomila sadržaja i informacija. To nisu samo, recimo, društvene i političke informacije, nego vas bombarduju i raznim drugim sadržajima, sportskim, recimo. Ko voli sport, pa ima 24 časa 20 kanala koji mu puštaju sport. Pa ko voli, ne znam, zabavu, pa onda misli da se opušta uz muziku, u stvari i zabava umara. Ali sa svih strana nas bombarduju informacijama i sublimiranim porukama. Znači, jer se kontroliše, bukvalno ne mogu da dozvole čak ni poznate ličnosti kao što su glumci ili pevači koje plate milioni ljudi na društvenim mrežama i njih gledaju da stave pod kontrolu kakvu poruku pošalju. Jer im se omakne Novak Đoković kao ne samo u srpskom narodu, nego širom sveta izuzetno popularan sportista. I kada on izađe i kaže zdravo razum se, čekajte ljudi, neću svašta ubrizgavam sebi u telo, svi skoče na njega, ne samo kod nas, nego su ga napali širom sveta. Ozbiljno su ga napali. Napali su ga iz teniskog sveta, Amelie Mauresmo, koja je neki funkcioner u teniskom savezu svetskom. Ona je rekla, nema nastavka ATP sezone, ne mogu da učestvuju oni koji se ne vakcinišu. Koliko će Nole moći se odopiti? Pa pazite koliki je to pritisak na čoveka. I sad kažu, Novak Đoković nije stručan, on lupa lopticu. Ili priča o vakcini koja još nije proizvedena. A kako vi pričate da treba se vakcinisati vakcinom koja još nije proizvedena? I radi se o virusu kome nemate pojma. Zašto onda Novak Đoković nema pravo to da kaže? Drugo, ili on ima neke svoje lekare u medicinskom timu sa kojima se konsultuje pre te izjave? Pa naravno da ima. Čovjek nije glup, on razmišlja zdravorazumski, neću a priori da prihvatim bilo šta. Drugo, on vidi da to nije samo on, protivi se tome pola planete, ne pola planete, velika većina i ozbiljnih svetskih lidera, pogledajte Trumpa, u kom je ratu sa Faucijem i sa Gatesom i sa ostalim. Pogledajte šta se na globalnom nivou dešava. Oni su izmislili termin teorija zavere. Posle ubistva Kennedyja CIA je skovala taj termin. Sve one koji su želeli da istražuju ubistvo Kennedyja da bi a priori denuncirali. Ne postoji teorija zavere, postoje samo zavere. Ali suština je da je taj balon njihov počeo da puca. Upravo zato što ljudi imaju mogućnosti preko interneta i preko međusobne komunikacije se povezuju. Jer gledajte što oni nama rade. Oni nas žele da atomiziraju. Da vi i ja prosto nemamo ni vremena da pričamo o takvim stvarima, nego verujemo u ono što nam se servira i čim krećemo da iskačemo iz šablona, ide napad na vas, diskreditacija, udarci, totalni, i vi se onda uplašite i kažete beži od njega, on je kao kuga. Evo recimo Liz Kreli, novinarka u Americi koja je otvorila aferu Pizzagate, koja je pobrala silne nagrade i mainstream novinar bila. Izveštavala iz Bele kuće, radila za najuglednije američke časopise. Kad je tu aferu otvorila, oni su je sahranili i proglasili je ludom. I prosto trudi se masme. I zašto? Zato što im Amerikanci ne veruju. Sad je problem što imate i predsednika Amerike koji izađe i kaže CNN-u vi ste fake news. Neću da odgovaram da vi ste fake news. Zamislite sad ovde kad biste izašli i dođu vam na konferenciju za štampu i kažete ne samo Vučićeviću, ne samo Gociju Zelaca Pinka, nego kažete i Čosiću sa N1, kažete i Silikon Kama sa RTS-a, onom plastični ili Jovićevićki ili bilo koji drugoj. Pa vi ste svi fake news, ljudi. Vi ste fake news. Vi lažete i obmanjujete građane. Vi lažete i obmanjujete građane. Svesno lažete i obmanjujete građane. Vi ste saučesnici, vi niste novinari. Vi ste saučesnici u uništavanju naroda i države. Znači, u Srbiji nema novinara. Novinari su pobegli na društvene mreže, na internet. Zato što u mainstream medijima ne mogu da opstanu, zato što urednici ne dozvoljavaju. Novinari zarađuju od onoga što ne pišu, ne od onoga što pišu. To je najbolja lova, znači da prećute. Dobro rečeno. A tako je. I sad, pazite, stalno se sad vraćamo na tu temu sukobu u svetu između globalista i patriota. Pa mi Srbi gde ćete bolji primer za neku državu koja zna šta su globalisti i za jedan narod koji je postradao tih globalista. Od raspada one bivše velike Jugoslavije do dana današnjeg, pa nas oni satrli. Znači, 90. godina jesu nam uvodili sankcije, jesu nas bombardovali i u Republici Srpskoj i na Kosovu 99. Jesu organizovali proterivanje Srba iz Hrvatske i Republike Srpske krajine, koja je bila zaštićena zonom Ujedinjenih nacija. Operaciju koju je vodila privatna američka firma, u stvari američka vojska NOPRI, zajedno sa hrvatskom armijom. Pa jesu bombardovali u siromašenim uranijumu i u Republici Srpskoj. Pa jesu nas napali 99. Ceo NATO pakt nikad nije napao jednu državu u tom formatu i tom obimu. Bombardovali nas i uranijumom i na svakakva zverstva bili spremni. Pa jesu nas okupirali na Kosovu i Metohiji, pa jesu nas okupirali posle 2000. u celoj Srbiji. Pa jesu nas opljačkali. Ko je sve učestvo u privatizacijama? Kad biste vi videli, znači, celo Kosovo pokupovali Clinton, Albright, ne znam, Wesley Clark, ali i u Srbiji šta su sve oni pokupovali i popljačkali. To je ogroman kriminal, ogromna pljačka. Oni su napravili privatni plen koji pljačke. Mi to najbolje na svojoj koži osjećamo i znamo. Ko su oni i na što su sve spremni. Mi smo za njih statistička neželjena greška, gore od stoke. Znači, mi ne bismo ni stoku tretirali na taj način kako oni nas tretiraju. Znači, kad kažem stoka, mislim na krave, na goveda, na ovce, na, ne znam, svinje. Ko je čovek gaji da bi se hranio? Znači, na to mislim. E, oni nas tretiraju mnogo gore od toga. Znate, mi smo za njih potpuni nebitni paraziti. Jasno, što zanima, znači, Bill Gates je zadužen za tu vrstu propagande, vakcine, virusi, to podelili su se tako da Soros gura priču sa migrantima. Da li je to neka vrsta dimne zavese za ovu Soroša u priču s migrantima? Mislim, priča o COVID-19. Pa pazite, Orban je izjavio da je ista kuhinja. Iz istog centra dolazi COVID-19 i migranti. Znači, oni su umreženi sistem. Džordž Soros je politički igrač. Znači, on je zadužen za političke operacije. Ja sam, recimo, davno još tražio da se donese u Srbiji zakon o agentima stranog interesa. Taj zakon, znači još 2012. 13. po uzoru na ruski zakon. Pa sam bio prvi koji je na dan inauguracije Donalda Trumpa, to je 20. januar 2017. godine, tražio zabranu svih Soroševih organizacija ovde i procesuiranje Srđe Popovića. Jer u tom trenutku, znači od izbora u novembru, kada je Trump pobedio Hillary Clinton, do dana inauguracije su organizovane velike demonstracije. Soroš je, znači, vodio tu operaciju tih demonstracija, a Srđe Popović je bio jedan od organizatora demonstracije. Zamislite koliko smo mi upetljani u te vode da Srđe Popović, koji je širom sveta vodio obojene revolucije, istovremeno pokušava neku vrstu obojene revolucije u Americi protiv predsjednika koji se inauguriše. A mi kao odgovorna država ne želimo da se terorizam izvozi iz Srbije. Jer smo mi prvi postradali od takvih likova, mi treba da ih procesuiramo. Ja sam isto i prvi u Srbiji objavio da je Guaidó dolazi ovde na obuku kod Srđe Popovića. 2003. Tako je. Na Twitter svom nalogu sam objavio, našao sam tu vesti, preveo i objavio. Pa su kasnije preuzeli neki mediji, samo naravno bez mene kao izvora. Ali, tad sam tražio zabranu Soroševe organizacije. Znate šta je najzanimljivije? Taj moj tekst je, znači, objavljen 20. januara, baš sam ciljano išao se na dan inauguracije pusti, i objavljen je na dva sajta. Na sajtu Dveri, tadašnje moje političke organizacije, i na sajtu internet portala Komersant. Mi ne možete nađete taj tekst na internetu više. Ozbiljno. Znači, sklonjen je sa sajta Dveri, ali je sklonjen iz cache memorije Google-a. Ja, recimo, sve moje stare tekstove koji su bili na sajtu Dveri mogu da izvučem iz cache memorije Google-a, jedino taj tekst nisam bio u stanju. I isto je sa sajtom Komersant, koji je ugašen, i iz cache memorije možete izvučete sve osim tog teksta. Znači, vrlo zanimljiva ova koincidencija da je taj tekst, recimo, on je objavljen na srpskom i na engleskom, nijedna verzija nije bila moguće snađena. Svu sreću, ja sam imao sačuvane u svom kompjuteru te dve verzije, pa sam ih ponovo objavio. Znači, govoreći kad su prvobitno bili ugledali svetlost dana. Ali to je praksa i u Srbiji. Sjetite se, recimo, portala Teleprompter, koji je protiv SNS-a, naročito protiv Nikole Petrovića i Nenada Kovača iznosio. U svakom mestimiču pojavljivo nekada. Tako je, on je ozbiljno iznosio o njima i oni su ga kupili. I onda su sve pobrisali. I sa YouTube-a i sa sajta, tako je. Imate sad situaciju sa Kurirom, kad je Kurir prodat, pa protiv nekih lica, poput opet Nenada Kovača, ali još nekih, nestaje sve iz arhive, na internetu se briše i uklanja se da ne možete to više pronaći. Znate, to je stara šema. Preuzmite nešto, znači imate problem sa nekom organizacijom, sa nekim medijem, vi ga preuzmete i onda ga ugasite. I uklanjate sve ono što vama smeta. Ali, da završimo i ovaj segment, mnogo je ljudi u poslednje vreme sam video da se bavilo tom tematikom. Globalisti i generalno i Bill Gates i vakcine i fauci i sve. Ja bih preporučio, kad sam pogledao šta su pričali, preporučio bih svim gledalcima koji gledaju ovu emisiju, neka pogledaju na YouTube-u, neka nađe. Ima na srpskom Pad Kabale film ili Raskrinkavanje, Out of Shadows ili takvi nekoliko filmova koji su sad prevedeni, jer bukvalno sve to što su ti ljudi iznosili uglavnom je sa tih filmova koji tad nisu bili ni prevedeni i oni su vratno platili od te holandske novinarke portal, pa su ranije mogli da dođu. Malo me podsjeća na nešto, sam gledao ranije onaj Arrivals je nekada bilo na tu temu Dolasci, pa onda Side Guys, pa onda... Ali ovo je ipak veći nivo, ovo je ozbiljna produkcija. Ali to su stvari isti provukli, samo su ih malo nadogradili. Jeste, ozbiljnija je produkcija i drugo, ovo je sad postao mainstream. Jer vidite, čitav taj, u Americi su ti ljudi došli na vlast. To je jedna bitna promena. Do sad su svi bili margine, ali u suštini mi smo velika većina naroda. Samo, kažem, razbili su nas, ne daju nam da se umrežimo i onda medijskom histerijom mi se plašimo da pričamo o tome. Pa da li je to napad na narod? Jeste. Prevashodno. Jeste, ali kad bismo mi svi krenuli da govorimo i kad bismo shvatili kolika smo mi većina, pa mi bismo njih oduvali. Sad se desila revolucionarna promena u Americi da su ti ljudi došli na vlast. I nije tu suština da je sad Srđan Nogo servira informaciju ili bilo ko da servira informaciju. Suština je da vi sami ljudi krenete kritički da razmišljate. Nikome da ne verujete. Ja za sve što sam pričao, kao recimo i za ovu fabriku za Soroša, ja posjedujem materijalni dokaz papir. Znači, puštao sam i audio snimke prisluškivanih telefonskih razgovora, i dokumentaciju sa oznakom državna tajna, i dokumentaciju za svaku tvrdnju koju kažem, posjedujem materijalne dokaze. I uvek kažem, nikad nemojte da verujete Srđanu Nogu. Srđan Nogo za svaku svoju tvrdnju je spreman da odgovara. I krivično, i materijalno, i moralno, i politički. Ali za svaku iznosi i pisane dokaze. Zato sam vrlo nezgodan, jer znate kako funkcioniše politička scena? Politička scena funkcioniše da su političari kečeri. I sad, kao kečeri kad glume one tuče, vidite one nagruvane kao rvači, oni tobože se bore, u stvari je sve predstava. Tako i ovde. Vi čujete, ti si lud, ti si ovakav, ja ću tebi ovo, ali to su sve fraze jedne kečerske. Zato što svi političari posjeduju vjerojatno određenu količinu dokaza, ali ti dokazi stoje za protivnike. Stoje u fiokama. Ja tebi pretim mojom fiokom, ti pretiš meni mojom fiokom. I svako drži za vrat i suština je nećemo da skidamo vratove zato što je nezgodno. Kad bismo otvorili taj prljav veš, odnosno svi. I onda je varijanta, ajde da mi držimo tu scenu, da stvaramo privid sukoba kao u realiti. Prvi realiti je politika. Da mi narod zamajavamo, a najveća je suština da maksimalno zaoštrimo situaciju, da ljudi ne krenu da razmišljaju, nego da idu emocijama. I da kažu, ali mu je rekao, i to je to. Nema nigde papira. Srđan Nogo izađe i ne kaže nikad paušalno, ovi su lopovi kriminalci, nego kaže, ti si prijatelju, imenom i prezimenom, uradio to i to, prekršio zakon, ukrao. Evo da je dokaz i na kraju betoniram kako to rešiti. Svi beže od rešenja. Zato Srđana Noga ne smiju da pomenu. Znači, kao od kuge obilaze me, nema šanse da mi neko replicira, da se upusti, ko je se upustio u sudsku parnicu proti mene, pa taj je se gadno pokajao. Znači, ti ko mole Boga i proklinju dan, i ono, mole Boga kad bi mogli da vrate vreme, samo da nisu nikad podnosili te tužbe proti mene. Znači, što su sebi otvorili krivične postupke za laganje na sudu. Znači, napravio sam im ozbiljne probleme. To su, recimo, ja sam podneo krivične prijave protiv Nenada Kovača, a to je jedan od najmoćnijih ljudi u Srbiji. Ja sam ga izvukao na svetlost dana. Pričat ćemo i zašto je javnost izuzetno bitna. Znači, to je čovjek koji je u 5 najmoćnijih ljudi po pisanju američkih senatora pod predsjedniku Amerike Michaelu Penceu. On je u vreme Borisa Tadića postao broj 1 tajkun, bio je iz DS strukture i samo je prešao u SNS strukturu. I zajedno sa Zvonkom Veselinovićem, Andrejem Vučićem, Slavišom Kokezom i Mikolom Petrovićem, oni imaju monopol na sve infrastrukturne poslove u Srbiji. To je u pismu Michaelu Pensu navedeno. Ja sam tog čoveka izvukao na svetlost dana. I ukazao na brojne kriminalne radnje, znači za pranje narkonovca u klanu Darka Šarića, i za Bus Plus koji drži, i za Telekom, i ne znam, čovjek ima, kupio je nedavno od Andrija i Vučića i Koke za 130 miliona Win-Win, pa sad drži Tehnomaniju i Win-Win, to ljudi možda ne znaju, pa ima Južnu Bačku, kontroliše, pa masu firmi, 29 firmi zvanično ima u 12 zemalja. Zastupnik Samsunga, zastupnik Huawei-a. I protiv njega sam podneo krivičnu prijavu, dve, zato što je izjavio da ne poznaje Aleksandra Vučića. A njegov poslovni partner Nikola Petrović, sa kojim grade mini hidroelektrane, je izjavio u postupku jednom drugom parničnom da se poznaju. Jer su se videli kod njega kući. Sad jedan laže, ja sam podneo protiv Nikole Petrovića i protiv Nenada Kovača. Druga krivična prijava je za firmu Lanus, koja stoji iza projekta Bus Plus, jer je Nenad Kovač priznao da je on bio suvlasnik Lanusa zajedno sa izvesnim Savom Terzićem. A taj Sava Terzić, koji je zvanično ispred Apeksa zastupnik Bus Plusa, je rekao da on nikad nije bio u Lanusu. Znači da je Nenad Kovač bio, a da Sava Terzić nije bio. I pazite, jedan od njih dvojice laže. Na sudu po zakletvom su to rekli. Sad neka sud utvrdi ko je. Jasno je, jer sam puštao audio snimke sa Zoranom Ćopićem, glavnim peračom narkopara. Jasno je da su oni zajedno u Lanusu. Jer ako te firme Lanus se radi. Jasno je ko laže, ali sud treba to da utvrdi. Zato vam kažem, zato je Srđan Nogo problematičan. Ne možete ga kupiti, ne možete ga ućutkati, a bilo je pokušaj da me kupe i da me ućutkaju, da me prosto sklone. Pokušali su, isključen sam iz političke organizacije u kojoj sam bio, pokušali su svaki način da me izbaci iz političkog života, ali se... Pa pazite, šta znači pretili? Ne mogu meni tako lako da prete, ali pokušali su da me sklone iz političkog života. Ali ja sam i dalje tu, ne da sam tu, nego sam, zato što sam bio istrajan, uporan. Zato što nisam ni menjao priču i zato što sam u svakoj emisiji, ponavljam, bio konkretan. Imenom i prezimenom sam ih imenovao sve redom, ni po babu, ni po stričima, dostavljao dokaze i predlagao konkretna rešenja. Samo sam jačao, sve više građana me prati. Gledaju moje emisije, kontaktiraju mi, meni svaki dan stotine i stotine ljudi piše, da li preko društvenih mreža, da li na telefon, da li na e-mail. Ja evo kažem, nastavite i dalje, nisam u mogućnosti svima da odgovorim, ali svačiju poruku pogledam. Zabeležim, pribeležim, budite uporni, ponavljajte slobodno, za slučaj da mi je nešto promaklo, nemojte se snebivati. Ali ću i svakome se truditi da u narednom periodu odgovorim, pa makar i kroz neka video obraćanja, ali prosto... To je stvar koju političar mora da radi. Zato sam se distancirao od tog sistema. Ja da sam hteo, ja sam mogao da budem vrlo uspešan kečer. Pripadnik jednog sistema političke elite koja je vrlo zatvorena. I koja smatra da ima monopol, ne dozvoljava nikome da uđe i isključivo koristi politiku za svoje sopstvene privilegije, novac i zaštitu. A ja to ne želim da budem. Da li je Boško Obradović ušao u takav ring? A ja sam Boško Obradovića pozivao više puta na televizijski duel. Da dođemo i da vidimo da li je ušao ili nije ušao. Odnosno, šta on sada zastupa. Šta on zastupa to? Znači, to je ta suština. Pazite, ja sam recimo neko ko se trudi da i smatra da bi svaki političar morao da ima jednu ovakvu izjavu. Ovo je moja izjava. Znači, pošto nisam devojka za sve, nisam političar opšte prakse, nego sam završio Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu i plediram da budem ministar pravde. Ja sam napravio izjavu šta bi ja radio kao ministar pravde. Naprimer, ovo vam je početna strana te izjave, posle ćemo krenuti da vidite da je overena kod notara. Aha, vidi se. Evo, overena kod notara. Da. Evo, možemo i ovdje vidimo notarski pečat. Znači, overio izjavu pod punom moralnom, političkom, materijalnom i krivično-pravnom odgovornošću. Šta bi ja uradio i zašto tražim podršku građana da me podrže, da bih bio sutra na funkciji na koju plediram da budem. I šta bi uradio u kojim rokovima? Šta bi uradio u prva 3 meseca, šta bi uradio u 6 meseci, u godinu dana, u drugoj godini, u trećoj godini, u četvrtoj godini mog mandata kao ministar. Sa jasnim rokovima, ukoliko se bilo koji rok ne ispoštuje, ja automatski moram da ostupim sa funkcije i ova se izjava ima smatrati mojom ostavkom. I ja materijalno i krivično odgovaram za bilo kakvu štetu ili propust u radu koju sam učinio. I svaki političar to treba da stavi na papir. I sad, 2017. ta ideja je Tu ideju sam, a ja kažem, uspeo da nametnem za predsjedničku kampanju. Boško Obradović može to da kaže kako i gde dobio ideju da potpiše izjavu i on je potpisao u predsjedničkoj kandidaturi. Ali tad bio dogovor da ta izjava postane reper za sve u stranci. Znači da i unutar stranke i na svakim narednim izborima svaki funkcioner i kandidat mora da potpiše jednu takvu izjavu. I od toga, naravno, se odustalo. Ja nisam uspeo da izguram, iako mi je bilo obećano. Sad zamislite situaciju da smo mi 2018. potpisali da ovi odu da se oni ne vrate. I da smo stajali iza svega onoga što smo govorili. Vučić i Đilas, dva dobra druga, dva prijatelja. Vučić i Đilas su povezani, imaju zajedničku firmu. Pa to je jasno ko da. Naravno. I sad to pričate građanima, mesec dana kasnije promenite ploču. E, to je ono što smete u politici. Znači, ne možete danas ovako, sutra drugačije. Vi morate da budete dosledni. I zato ovakva izjava. Jer više je narodu dosta lažova. Ajde ovako, da objasnimo kako funkcioniše politička scena. Da budemo iskreni i realni. Neću da se foliram, neću da građanima moraju da znaju na što liči ta odvratna kaljuga i sa kakvim likovima imaju posla. Od 2000. do danas političari čine sve da narod ne izađe na izbore. Jer ako narod izađe na izbore, znaju da su gotovi. Znači, bojkot ove priče, priča bojkota je podmetnuta? Ne, sad ću da vam objasnim. Dozvolite mi da završim. Nije. Znači, jer kada veliki broj ljudi izađe, tad se menja vlast. Sistem je napravljen i nije bilo 2000. promene vlasti. SNS dolazi dogovorom na vlast. I Đilas želi da se vrati dogovorom. Oni znaju jedni i drugi da u narodu podršku nemaju. To je jasno kao dan. Evo, sad ću to da vam dokažem. Pogledajte, recimo, plaćene pratioce na društvenim mrežama. Vučić ih ima 66,2% na Twitteru veštačkih naloga koji ga prate. Što ne znači da je ovih 24% da su to različiti ljudi. Ne. Nego to znači da su aktivni nalozi koje algoritam Twittera prepoznaje kao neke koji objavljuju, ali to može da bude jedan čovjek 10 aktivnih naloga. Drugo, to može da znači da ga vi pratite, a vi niste za njega. I Đilas ima 66,6, ja mislim, procenata lažnih naloga koji ga prate. Vuk Jeremi 75%. Znate? Znači, oni svi kupuju pratioce, kupuju lajkove, kupuju preglede na YouTube-u. Znači, stvaraju veštački privid da narod neki je za njih. To mi je kao kad je se Trump kandidovao za kandidata u republikanskoj stranci. 2015. su se vodili ti izbori i Trump izjavi u kampanji, na početku kampanje, da za njega McCain nije heroj. I sad pazite, McCain je jedna od sveti krava u tom trenutku Amerike. Mediji ga podržavaju, uvažava ga i demokrate i republikanci i sve. I sad kao, kako ti kažeš heroju koji je bio u zarobljeništvu? Trump je gotovo završio karijeru. Trump lagano počisti sve i pobedi unutar republikanske stranke i postane kandidat za predsjednika. E tad su i ti isti masovni mediji morali da priznaju jednu stvar. Rekli su, izgleda da je McCain imao podršku samo u mediji. Znači, niko živ u republikanskoj stranci nije imao pozitivno mišljenje o McCainu. E tako i sad, pazite, vi kad napadate Đilasa, svaki dan u tolikoj količini, vi u stvari njega namećete da je on jedina alternativa. I suština je da svakoga, recimo, kažete Đilasov Nogo. Da ga poklopite Noga, znači da kao sve to pripada Đilasu, da je Đilas ta alternativa. I onda kao imate tobože Vučića koji stalno raste rejting. Gde mu raste rejting Vučić? Ja sam to rekao, smeo sam se kad je bilo 61% rejting Vučića. Kada pogledate, znači da je 61% tobožnji rejting Vučića sada. Pa to nema ni u predsjedništvu SNS-a, ni u svojoj porodici nema toliki rejting. Kad biste radili, ja sam to javio od 4 žene njegove dece. 2 sigurno neće glasiti za njega, a jedna se dvoumi. Znači on je tu 50, možda čak i 75% protiv sebe ima. Znači, on nema taj rejting, to je prosto, znate, ankete javnog mnjenja su prevara. Oni služe, znači, da se namesti rejting i da se namesti kako će izgledati izbori i rezultati. A oni se dogovaraju, rekao sam, od 2000 do danas trude se da nas ne izvedu na izbore, da nam zgade politiku, da mi ih dignemo ruke, da nema smisla, da nema nade i da nas baš briga, da pobegnemo iz zemlje. Preko 1.200.000 ljudi je pobeglo u zadnjih 20 godina i od žutih i od naprednih. Pa reče predsjednik do 2028. kako ono da će nas izjednačiti sa... Znači, oni kriju, umanjuju se. U svakoj državi Balkana se umanjuju ljudi. Morate shvatiti, u svakoj državi Balkana se umanjuju ljudi koji su pobegli. Znači, da kažemo... I oni koji dolaze. I to je tačno, doćemo i do migranata. Znači, u svakoj državi su manje broj onih koji su pobegli iz te države. Negde da kažu, znači, zlatno doba. Koje je zlatno doba, čoveče? Kad beži narod, beži u vreme Tadiće, u vreme Koštunice, u vreme Đinđića, u vreme Vučića. On beži odavde, ne može da preživi. I beži svake godine sve više i više. Jer je ovaj sistem svake godine sve gori i gori. Što je prirodno i normalno. Erozija nam je sve veća i veća. Oni pobegnu, onda šta rade? Birački spisak koji u sebi sadrži sve te ljude koji su pobegli. Znači ima, sad je pred izbor je zaključen, 6.739.000 i nešto preko birača. A, setite se priča o 100 evra. Koliko će ljudi da dobije 100 evra? 5.200.000. 5.200.000 će dobiti po 100 evra. To sa više ni to nije sigurno. Nema veze. Toliko su rekli da ima punoletnih građana. Gde je ovih 1,5 miliona iz biračkog spiska? Nisu to mrtvi, ima malo mrtvih. Jedan deo jesu da nije iščišćeno. To su uglavnom ljudi koji su pobegli preko. Preko, Ili su lica sa dvojnim državljanstvom. Znači imate preko 100.000 građana Republike Srpske sa dvojnim državljanstvom, koji žive u Republici Srpskoj, ali imaju i naše papire. Oni su svi u biračkom spisku. I zašto je Vučić poludeo na dijasporu koja se vratila? Zato što su to sve glasači. Oni su glasali za njega, a da nisu ni znali. Odnosno, glasaju na svakim izborima da ne znaju. Jer to nije on izmislio. Sjetite se, molim vas, pazite, rekao sam, ajde, prema što vam dam konkretan dokaz i primer. Političari sednu pre izbora i dogovore se koliko će ko da ima. I podele procent. Jasno. I onda iz tog rezervoara izvlače i raspoređuju. Malo su uzimali nekad radikali dok je Vučić bio tamo, pa ih napumpaju, a oni sebi uzmu da održe vlast, demokrate. I znači ima i Čeda, i URS, i svi živi pređu cenzus, iako ga verovatno nisu imali. I tako funkcioniše sistem. Znači sve farsa. Sve farsa. Svi ćute i to. I preko naručenih anketa javnog mnjenja oni nas pripremaju za te rezultate. Ni na jedne izbore nije izašlo, evo sad ću vam dokažem primjerima ovo što sam teo malo, nije izašlo preko 50% građana. Ni na jedne. Od 2000 do danas. Sjetite se, Tadić Nikolić 2004. Koliko je? 600 ili 800.000 je bežao Nikolić u prvom krugu Tadiću. Tadić je preko 800.000 novih birača uspeo da sebi u ta dva kruga privuče. To ispada da svako ko je glasao za Karića, za kandidata SPS-a, ne znam ko je bio tad kandidat, i za sve ostale, je sad dao glas Tadiću, plus neki novi da su se pojavili, što je nemoguće. Nemoguće. Jer neko bi dao glas Tomi Nikoliću, neko ne bi izašao na te izbore. Znači, naravno, to je sve izvučeno iz tog rezervoara, veštački ubačeno. Sjetite se glasanja za Ustav. 2 dana poziva i patrijarh Pavle, pokojni. Sve stranke osim LDP-a. I oni tek koji promil preko 50% za 2 dana uspeju. I tad su isto krali, 1 na 1. Da znate da sam i pričao i da su mi priznavali ljudi i iz DS-a i iz DSS-a. Da, jeste, bilo je kraće. Morali smo, jer nije bilo dovoljno ljudi izašlo. Sad zamislite, i Ustav, kao i svaki izbori do danas su nelegitimni i nelegalni. Svaka odluka, recimo, Skupštine u zadnjih 20 godina nije validna. Zato što je zasnovana na izbornoj prevari i izbornoj krađi. I to oni znaju. I kad Vuk Jeremić, recimo, kao predsedavajući Saveza pošalje poruku Vučiću, nisi nam dao dobre uslove, nećemo da izađemo na izbore, to znači nisi nam dao dovoljan broj kolača, trebaš 800.000 ili 1.000.000 glasova iz tog rezervoara nama da daš. Oni ako imaju 200.000, ako imaju cenzus onaj stariji od 5%, da budu srećni. Ne, oni hoće još 1.000.000 da bi on njih napumpao da su oni kao alternativa i snaga. I to tako funkcioniše. To moraju građani da znaju. Prvi način da se obračunate, to je kao Trump, da se obračunate i da dođete na vlast, da se obračunate sa Vučićem, jeste da se obračunate sa njegovim ljudima, odnosno ljudima sistema opozicije. Jer oni nemaju nikako uporište u narodu. Imaju uporište u medijima, u N1-u danas ili u Vučićevim medijima koji ih nameštaju napadima da budu kao broj 1. Opozicija ne postoji. Tako je. Jer vidite, oni su se strašno uspaničili. Uspaničili su se zbog ove malo pre priče o globalistima. Svi ovde su vezani direktno za Clintona, odnosno za duboku državu američku. Svi. Oni su ih doveli na vlast, radili sa njima, imaju njima kompromitujuće materijale. I opozicija čak? Kako opozicija? Pa čekaj, Đilas bio na vlasti. Mislim, Đilas nego svi, inače. Pa Demokratska stranka bila na vlasti, ljudi, šta je vama? Mislim, Đilas može se otrese od Tadića... Znači, Boško se s njima... Ma, nebitan je Boško Obradović, ljudi. Pustite sad Boško Obradović. Znači... Pa on je neka opozicija, mislim. Ma, nebitno je. Popuno nebitno. Pa mora da ide na FPN kod Soroša, mora je. Svako od njih mora dođe da se zapljene da je pokloni se kod Soroša. na razgovore na FPN-u. Ljudi, jasno je ko da, mislim, nije to ništa sporno. Mi možemo, najmanji je problem otvoriti Boška Obradović. Nije, zato ne sme ni da dođe u emisiju. Najmanji je problem, on sam sebe najbolje diskredituje i degradira. Nema potrebe da se ja bavim sebi. On je tu najistaknutiji neki kao u toj poziciji. Najistaknutiji, znači, nebitno, svako ima tu svoju ulogu. Znači, oni svi su podelili uloge i sve je to predstava i gluma, to morate da shvatite. Ali da se vrati, znači, svi su vezani za duboku državu. Znači, oni su bili 12 godina na vlasti, dovedeni od njih, pa su ovi dovedeni u dogovoru opet od tih istih igrača i svi moraju da im služe. I sve karte, kao i svi ostali na Balkanu, kao i Šiptari na Kosovu, kao Jedi Rama, kao svi su bacili na Bajdena. Znači, njima je životni interes da Bajden pobedi, jer znaju da su gotovi ako Bajden ne pobedi. I nema šanse Bajden da pobedi, odmah da im kažem. Evo, 2015. sam dobio informaciju, istu informaciju je dobio iz istog izvora, znam i Vučić i Gruevski u Makedoniji, Trump da će pobedi na izborima u Americi. Na kraju se ispostavilo kao tačno. Recimo, neke stvari, pošto poznajem ljude koji lično poznaju Trumpa. Tad, čak ja nisam mogao da verujem 16. godine, pa čak i 17. da će Trump da radi neke stvari i bio sam skeptičan. Evo, danas, na kraju njegovog prvog mandata, apsolutno je uradio i, što se kaže, stekao je simpatije i poštovanje, veliko simpatije, veliko poštovanje od mene. I te sve, ajde kažemo, rezerve i oprezne koje sam imao, definitivno me je razuverio. Ispostavile su se sve informacije koje imam da su tačne. I evo sad kažem, opet će on da pobedi na izborima. Ja sam 2017. pričao i da će Biden biti protiv kandidat, sada je to već diskutabilno zbog njegovog zdravstvenog stanja. Znači, da će Biden biti protiv kandidat i da će Trump da pobedi. Kao što sam i pričao odmah posle sastanka u Helsinkiju da je napravljen savez i dogovor između Putina i Trumpa u Helsinkiju. Sve što sad tek izlazi, recimo, na svetlost dana. Znači, mogu da nađu ljudi moje starije intervjue na YouTube-u i vidjet će sve te informacije da sam tada još iznosio u javnim nastupima. I iz istog izvora, opet sad kažem, nema šanse Biden da pobedi, pobedit će Trump. I zato je veliki strah. I zato su se toliko i Vučić i Đilas sa njima pričan kao personifikacijama sistema. Uznervozili. Jer ozbiljno im se trese kavez. I unervozili su se jer znaju koliko ih narod neće. Pazite, recimo, morate shvatiti ko kontroliše one algoritme firme koje se ozbiljno time bave. Kao što recimo Cambridge Analytica radila Trumpu za kampanju. Svako ko se bavi takvim bazama podataka, a recimo strane ambasade to ovde jako dobro rade, oni imaju najbolju analizu pravog raspoloženja. Jer kad radite anketu javnog mnjenja, čovjek može da slaže iz straha. Čovjek odbije da vam odgovori, naduva vas. Pusti na slušalicu. I vi kako njega vodite, vodite ga, nije se izjasnio, pa kasnije ponderišete i raspoređujete na nivo cele populacije. On je jasno, bre, protiv ove vlasti, protiv ovog sistema generalno. Taj čovjek koji vam je rekao, materajte se, neću da vam dam uopšte intervju. Neću da vam odgovaram na pitanje. I zato je najbolji način da, prosto to, naš telefon, to je tragedija, evo ga, znači svako ko od nas ima ovakav jedan telefon, a svi ga imamo, Bogu hvala, on zna više o nama nego mi sami. Sad neko ko ima pristup svim tim backup podacima, on tačno može da zna raspoloženje naroda. A mi, obični, možemo da vidimo po tome šta se gleda. Gleda se Vučić lopov, Đilas lopov. To su najčitaniji tekstovi na internetu, najgledaniji videi na internetu. O čemu mi da pričamo onda koji oni rejting imaju u narodu? A ova vaša izjava je to neka svojevrsna zakletva narodu? Ne, nije. Doću i do izjave. Ajde samo da završim. Znači, o njihovom lažnoj snazi. Znači, to je ta nervoza ogromna, jer čega se oni plaše? Jedan strah ima svako ko je sada na vlasti, jedan strah ima svako ko je bio na vlasti, jedan strah ima svaki srpski tajkun. Pazite, svaki srpski tajkun ima isti taj strah. Dođe neko novi, neko van kombinacije, jer su onda gotovi. Onda će morati da odgovaraju. Lustracija i sve ostalo. Kakva je lustracija? Krivična odgovornost. Ne može niko da dokaže ni poreklo imovine. Ne može niko od njih da dokaže bilo šta. Znate vi koliko tu ima kriminalnih radnji, uzmete najbanalnije kako to pada. Autoput, Moravski koridor. Imate ponudu za 500 miliona na tenderu. Najpovoljniju ponudu nude Kinezi. Oborite taj tender i onda direktnom pogodbom sa Amerikancima zaključite ugovor za 800 miliona. I sad želite aneksima da ga dignete na 900 miliona. A tu nemate šta da razmišljate, odmah hapsite čoveka koji je bio na tenderskoj komisiji. Ko je predsjednik tenderske komisije, odnosno ko je potpisao taj ugovor, taj je za hapšenje. Tu dođete do Zorane Mihajlović odmah. I rešili ste, uđete u papire, vidjet ćete da je nestalo najmanje 400 miliona. 400 miliona, znači duplo je najmanje na putu. Samo na Moravskom koridoru, 400 miliona. Platite trag novca, vi ćete doći i do Amerikanac. I ako mislite da Trump neće procesuirati Kajla Scotta, grdno se varate. Procesuirat će ga on. A mi treba naš da procesuiramo, tražimo da sutra li naše pare da nam se vrati. E sad, da dođete do Vučića, ne može Zorana Mihajlović da kaže naredio mi je Vučić. Nije Zorana Mihajlović retard i maloumna. Ona zna da ona odgovara. Druga je stvar, ako Zorana ima snimke, ja znam da ih ima, pa Zorana Mihajlović kaže evo ih snimci. Evo ih snimci da sam ja davala i Vučiću i da sam u dogovoru s Vučićom to uradila. E, to je druga stvar. Znači, tu niko nije lud, svi se oni obezbeđuju snimcima. E, onda dođete do Vučića tako. Ali vi shvatate količinu kriminala. Znači, postoji veza, može da se dokaže. Pazite, koja je to bahatost? Recimo, imate Mitrovića, dugo je 13 miliona za porez i sad neki direktor poreske uprave mu otpiše porez. Jasno je da mu je Mitrović dao najmanje 3 miliona evra da bi mu otpisao toliki porez. Najmanje toliko dao. Jer to je za Mitrovića 9 miliona plus, a za ovoga je potpis. Razumete? Šta je to problem? Nađete ko ti je otpisao porez, čovječe, kako si mu otpisao porez, jesi ti normalan? Odmah ga ukapsiš. I toliko su bili bahati u zadnjih 20 godina, nisu pomislili da će odgovarati da padnu na prvo grebanje. Taj sav kriminal može se uradi na mnogo složeniji način, ali da se bolje kamuflira. Ovi su toliko bili bahati, jer su računali da ovo je sve njihovo privatno, nas 7 miliona ne treba da živi uopšte. Znači, da uopšte ne treba da živi ovde, jer da mogu da rade s nama, da nam se smeju u facu. Nisu se krili. To sve na prvo grebanje pada. I sad se ljulja taj kavez, vide da se narod buni, vide da su krenuli ljudi da se vraćaju i tek će da se vrate, zato što neće biti posla više u zapadnoj Evropi, još će naših gastarbajtera da se vrati. I oni znaju da će imati bez naroda protiv njih. I šta da radi? Zato su se unervozili jer ne smije da dozvoli da dođe neko treći jer su oni gotovi. I ide se na tu varijantu, daj bre čoveče prebaci ti meni vlast, to mu kaže Đilas. Jedini način, znači da kupujemo vreme je takav. Eto, tu možemo da dođemo do ove izjave koju ste pomenuli. Nije ova izjava zakletva. Ova izjava treba da bude standard. Znači ja zahtevam, pazite, ja kažem Vučiću da je učinio strašno mnogo zla srpskome narodu. Ali on može još uvek učini mnogo toga dobrog. Da nas spase tragični događaj koji će nam se vrlo brzo desiti. Jedan od tih načina je da ova izjava kao zakon, kao obaveza postane za svakoga na javnoj funkciji. Znači da se unese u zakon. Pa neki vid zakletva. Pazite, nije zakletva. Sad pogledajte, recimo Vučić se zaklinje na evanđelju i na Ustavu u Narodnoj skupštini kada je postao predsednik Republike. Da će čuvati teritorijalni integritet Srbije. Šta radi? Svesno, kao predsednik Republike, svakim svojim potezom, on uništava i urušava teritorijalni integritet Republike Srbije. Jasno, to je jasno. Zakletva je više obesmišljena. Ali mislim, pravna zakletva, to neki taj faktor. Sudsku i tužilačku zakletvu. Da će raditi po zakonu, nijedan sudija i tužilac ne radi po zakonu. Ne, ova izjava je tačno kako ću raditi, šta ću raditi, u kom roku ću raditi. I koje su konsekvencije ako sve ne bude? Ja sam rekao, pazite, sve sudije i tužioce za godinu dana ću da očistim. To je neophodno. Ako ne uspijem da ih očistim za godinu dana, zna se, Srđan Nogo ide na terazije. A ja nisam onda lud da ne uradim to jer rizikujem svoju glavu, meni se prvom živi. Morate da shvatite to. Sve što ste napisali u ovoj izjavi, znači niko vas nije vuko za uši. Sami ste napisali. E sad, zamislite, političare jedino je njima dozvoljeno da lažu. Idete u banku po kredit. Dođete u banku. Zamislite, dođete i kažete, aj mi dajte stambeni kredit na 100.000 evra, majke mi ću da vam vratim. Znate, ja sam, bre, najbolji preduzetnik i stvarit ću 300.000 evra u narednih godinu dana, to je za mene sitnica, dajte vi meni kredit, ja ću vam to vratim bez problema. Kako bi izgledali u banci? Izbacili bi vas napad. Znači, kad uzimate bilo kakav kredit za posao, za kupovinu stana, traže sve moguće prihode, hipoteke na imovinu, žirante, sve, znate koja provera i koliko papira potpišete. A kad dolazite po glas, mi to tako shvatamo olako, ja narode garantujem i obećavam, čoveče stavi na papir, obaveži se, daj mi tu moć, jer ti od mene tražiš moć, obraćaš mi se za pomoć, obraćaš mi se za glas. E, suština s ovom izjavom je da naš glas više nije snaga samo jednom u 4 godine, nego svaki dan da mogu da opozovem političara. da može krivično odgovara. Jer je po zakonu dužan da ima ovakvu izjavu. Ne može da bude ništa ako je nema. I prvog dana kad ne postupi po njoj, automatski je njegova ostavka i automatski je krivično delo prevare ukoliko ne želi da ostupi sa funkcije. I sudski postupak se pokrene i hapse ga. Slično nešto vladi nacionalnog spasa. Ne, pazite, nije vlada nacionalnog spasa doći do toga. Znači, da vam objasnim, ovo nema nigde u svetu. Ajde, mi budemo prvi po nečemu u svetu. Ja sam siguran da će ovo biti standard. Vi ste smislili taj model. Tako je. Ovo će biti standard u svetu. Ovo će biti standard u svetu. Ja sam siguran u to. Ovo vam je najveća zaštita. S jedne strane je nezgodno. Ograničavate sebe unapred. Ali spasili ste se, niko više ne može da vam preti. Niko više ne može da vas ucenjuje. Niko, čak i ako vi poludite, udari vas moć u glavu zato što vam svako dolazi, šlihta vam se. Da ste najlepši, najbolji, najpametniji. Ne možete više da budete realan čovek. Od gomile tih ljudi, ponesete se, izgubite se. To je najbolja garancija da ostanete s obe noge na zemlji. Uzica, što se kaže. U početku je teško, ali u stvari je najbolja zaštita. Pazite, meni sad svi kažu, jao, ti da budeš predsjednik vlade, ti da budeš predsjednik države. Ne, ja hoću da budem ministar pravde. Zato što je suština promene sistema u pravosuđu. I to je ozbiljna grana vlasti, to je grana vlasti koju duboka država prvo okupira. Okupirala je u Americi, okupirala je širom Evrope. Evo sad u Poljskoj je veliki rat, uspevaju da vrate nacionalni suverenitet u pravosuđu. Okupirali su i u Srbiji. I izmeste vam granu vlasti koja je ozbiljna, da odgovara, ne znam, Sorošu, jer sve radi USAID i on kadrira po pravosuđu. Oni su 6% uticaje Soroševog i američkoga, 40% SNS i IDS. Partijskog i kriminalnog. To moraju ljudi da znaju. Vi sad, zašto ministar pravde? Kogoda je predsjednik vlade, mene to ne interesuje. Jer taj predsjednik vlade je samo neka vrsta sa ovakvim izjavama koordinatora, koji ima za cilj da vidi ko s kim može u vladu. Jer mi unapred kad se obavežemo šta bi radili, ja sam recimo Kosovo i Metohija u sastavu Srbije, protiv sam NATO-a, a XY osoba je za NATO i za nezavisnost Kosova. Mi ne možemo da budemo u toj vladi. Znači, odmah se daje jedna vrsta izvesnosti građanima unapred, da tačno znamo zašto je ko. I s druge strane, predsjednik vlade onda vidi ko može sa kim, napravi na taj način vladu i stara se da li se poštuju rokovi i da između resora se uklanjaju neke razmirice koje postoje. Ali on ne može da se meša vama u posao kao ministru pravde. Sad zamislite situaciju, evo, predsjednik države, predsjednik vlade, neka bude kogod hoće, neka bude, ne znam, Dragan Đilas, neka bude Ana Brnabić. I sad zovu ministra pravde, to jest mene, i kažu, znaš, Igor Brnabić je moj brat, nemoj da ga hapsiš, Gojko Đilas je moj brat, nemoj da ga hapsiš. Ili Vučić zove, kaže, Andrej Vučić je moj brat, nemoj da ga hapsiš. Ili zove, ne znam, Boško Obradović, Branko Obradović je moj brat, nemoj da ga hapsiš. Alo, ja imam izjavu, jesi lud? Šta, treba da se obesim, zato što je to tvoj brat. Moj brat da me zove, ne mogu da mu pomogu. Zato što ja odoh navešao, jeste ljudi normalni. Sve i da taj neki ministar poludi i hoće, zovne tužioca, onog najmanjeg šrafa. Ova izjava, u stvari, tom tužiocu daje moć. On kaže, znam ministre, sve to u redu, mene će da obese. Ili vi to meni pisano napišite, nalog da ja ne smijem da ga hapsim, ili dajte predmet nekom drugom. Kad vi napišete taj pisani nalog, vi ste odmah uhapšeni i procesuirani. Zato je ta izjava moć. Znači, zato ta izjava mora da bude. Znači, to je ono vraćanje moći građanima. Ne možemo više da dozvolimo da nas političari lažu. Ne možemo da dozvolimo... Kako izgledaju današnje političke stranke? Imate SNS. I SNS, za šta je on? On ima i, ne znam, ljude koji su za NATO i ljude koji su za Kosovo u sastavu Srbije ili nisu za NATO. Ili protiv NATO. Evo, Drecun je protiv NATO, a Šormaz i Dragišić su za NATO. Ima Vuka Draškovića na svojoj listi koji je isto tako za NATO. Identično pravi Bućkuriš i Savez za Srbiju. Pa ne znam, protiv migranata će da glumi Boško Obradović i protiv NATO-a, a Marinika Tepić će da bude za migrante i za NATO. Ili Balša Božović. Sve jedno. I onda kao napravite šumu i kažu ne, bitno je, znate, znači, to su sekundarne stvari, nego mi kao imamo važnije cilje. Kako možemo da imamo važnije cilje, ljudi, o čemu pričamo? I onda oni kao pokrivaju ceo tobožni spektar i mogu da se predstavljaju i prema strancima i prema domaćima, kako god treba po potrebi, zato što imaju jedne i druge u svom sastavu. I kad ih neko napadne, oni puste ovoga koji je recimo protiv migranata ili koji je protiv NATO-a. A kad treba, puste ovoga za NATO i za migrante. I svi su zadovoljni, samo zavisi koja priča treba se plaća. Ne, pa to je laž, to je prevara građana, ljudi. Jasno je da vi nemate nikakve programe ideologije, nego da sve radite da biste mogli dalje da kradete. A kako doći uopšte do toga da vi dođete na poziciju? Teramo ih na čistac. Znači, suština je da ova izjava uđe građanima u uši. Znači, svako ko gleda Srđana Noga i sad, pazite, gomila ljudi koji me gleda, ne sviđa mi se. Antipatičan mi je Nogo, vidi ima bradu, ne znam, pa ovakav, pa onakav, pa šta to priča, neko simpatiše Đilasa gleda me, neko simpatiše Vučića gleda me. Ali vaš je interes, čoveče, da i taj Vučić ima ovakvu izjavu, i taj Đilas ima ovakvu izjavu. Zamislite Vučića da potpiše, neće više da laže. Nikad više ne bi se pojavio na televiziji. Rešili smo se, nema Vučića više na televiziji. On nema čovjek da izdrži, da priča, da ne laže. Ne, pazite. Naravno da to nije moguće s ovim pravosuđem. Da, s ovim nikako. S ovim nikako. Ne sporim, ali ja vam kažem, ajde mi njih da nateramo. Znači, da vi izvršite pritisak na sve političare. Jer šta je sporno? Samo prevarant, lažov i kriminalac neće potpisati ovu izjavu. Jasno. Znači, kogod izbegava, znači on ima nameru da vas laže i prevari. To morate da budete svesni. Kogod da je. Jer ovde nije ništa sporno. Svako sadržinu sam pravi. Šta god hoće da obeća. I onda vi kad imate šta je ko obećao, pa vi ćete naravno da idete koji vam je bolje obećao. Ako vam neko obeća 5.000 evra platu i kažete u redu obećao, ako nema za 6 meseci 5.000 evra, gotovo, idemo ga obesiti. Nije problem, ko to potpiše, evo ja ću prvi da veša lokačika. Ili ako neko obeća mir u svetu i bit će uvek maj. Narod kaže, vidi, hoće da bude uvek maj, lepo vreme, ni vruće, ni hladno, i glasa za njega zbog toga, pa taj narod je lud, ali nema veze. Neka glasa, nema problema, nek Čeda Jovanović kaže legalizacija droge i ne znam, idemo u NATO i odričemo se i Vojvodine i Sandžaka i Raške i svega, i narod hoće za to, šta da radim. Znači, ali mora da se izjasne ljudi. Naterajte ih, znači, da overe čime garantuju, jer ne sme ni jedan. Bežat će od toga kao đavo od krsta. Niko, svi ignorišu ovu izjavu. Kako ih isterati iz tih pozicija? Pa, samo pritiskom, znate, već sad je to, ja ozbiljno ih nerviram, gledaju ljudi, pa kažu stvarno šta je sporno ovu izjavu. Mislim, da li se mimo izbora to može postići? Može. Malo pre smo pričali o dve važne stvari, znači Vlada nacionalnog spasa i izbori, to smo pominjali, to bih hteo da brzo pokušam građanima da objasnim. Sada, čim se smanji vanredno stanje, a pitanje je kad će ukinuti vanredno stanje, jer ja mislim da najviše odgovara Vučiću da što duže vozi ovo vanredno stanje. Mi sad imamo sledeće nedelje Narodnu skupštinu i želim tu da poručim, svaki poslanik koji bude glasao da se osnaže mere koje su donete, će odgovarati. I krivično i materijalno zbog toga. Znači, dosta su se oni krili iza poslaničke funkcije i glasali na zvonce za razne gluposti, zato što niko nije nikad odgovarao. Sada dobro, neka kolege iz vlasti, narodni poslanici, kolege po funkciji, reprezenti građana, dobro neka znaju da će za svoj glas i svoje poteze odgovarati. I tu moramo se pokažemo, nema da budemo uzdržani ili da ne dođemo na glasanje. Tu mora svako da dođe na glasanje i da glasa ili je za ili je protiv. I svako ko bude glasao za, ko bude uzdržan ili ko se ne pojavi, smatraće se da podržava sve ove mere i odgovaraće sutra. Jer za ovo debelo mora se odgovara da nijednoj budali sutra ne bude palo na pamet da na identičan način uvodi vanredno stanje, da ovako krši zakon, da ovako krši ustav i da ovako maltretira građane. To mora jasno da bude. Da ne govorimo o silnoj pljačci koja se desila tokom vanrednog stanja, jer je ovo idealno vreme za ozbiljno grabljenje novca iz budžeta i za pljačku. Sve će to doći na naplatu i te blanko abolicije što je Vučić dao, ima da ih pojede. Znači, Konu je dao blanko aboliciju, poješće, evo ja mu kažem, Ivanov je poništio makedonski predsjednik, ti ćeš Vučiću da je pojedeš. I znate šta je sad smislio? Zašto je toliko masovno hapsio građane? I prekršajno kažnjavao. Ili čak osuđivo na zatvorske kazne. Da, krši ustav. Ne. On će sve, kad ukine vanredno stanje, da ih abolira. Svi će biti abolirani kad se ukine vanredno stanje. Onda Kon ispada veliki Aleksandar. Veliki Aleksandar. E, onda znate šta će da uradi? Jedno svojih 200 potpisat će i njima aboliciju. I onda će da kaže, čekaj, tako, ovih 200 abolicija mojih ne važi. Onda ne važi ni ovih 2-3 hiljade abolicija za ove ljudi. Znači, širi front, znači da bi pokrio. To mu je plan. I naravno, nada se da će doći neki savez za Srbiju koji će reći, ipak je on predsjednik, imao je pravo da abolira, eto, šta će, ide abolicija. E, to je taj plan. Zato je toliko ljudi hapšeno, kažnjavano, čak i osuđivana na zatvorske kazne, da bi on sutra ispao veliki šmeker, aboliru ih, ali na taj način dao prostor da abolira svoje. A ljudi neće aboliciju, ljudi hoće lustraciju. Tu moraju da znaju, ne, ljudi hoće krivičnu odgovornost. Lustracija je velika laž i prevara. Znači, zakon o lustraciji je važio od 2003. do 2013. godine. Bio je na snazi. Znate koliko je ljudi lustrirano? Nijedan. Nula. Dragan Đilas je bio potpredsjednik Demokratske stranke i gradonačelnik Beograda. Lutovac je bio na čelu Komiteta za ljudska prava Demokratske stranke. Direktno nadležan, znači, za tu oblast. Jer se lustriraju oni koji su kršili ljudska prava. Zoran Živković je bio predsjednik vlade koja je donela taj zakon. Pa ne znam, koji još od tu. Bojan Pajtić je bio isto visoki funkcioner DS-a. Zelenović je bio član glavnog odbora DS-a. Dušan Petrović je bio ministar pravde, pa kasnije i poljoprivrede u vladama za vreme važenja tog zakona. Znači, svi ti lideri Saveza za Srbiju su bili 10 godina na vlasti, postoje zakon koji su već oni doneli i nikog nisu lustrirali. I to je identična poruka Vučiću, prijatelju. Mi donosimo zakon o lustraciji, bit će kao u naše vreme, nemoj da se brineš. Znači, suština je Đilas, pazite šta želi, zašto se bori za vlast. Da ne odgovara krivično, da vrati svoje poslove. Sve što je radila Direct Media i što je on radio, to sad radi Goran Veselinović, Vučićev kum. Svi ljudi koji su radili za Đilasa su samo prešli kod Gorana. Svi poslovi su sad kod Gorana. I plus je Đilas platio reket. E sad Đilas želi da se vrati, da Goran njemu sve te poslove i sve te ljude vrati nazad. I da mu vrati ono što je on platio ko reket, plus da ih još izreketira. SNS-ovce, Vučića i Veselinović i ostalo. E to, za to se on bori. Znači, za to se on bori i to je to ping-pong igranje nameštenih. I to može kad narod ima nešto da izgubimo. Mi više nemamo šta da izgubimo i taj ping-pong im neće proći. To moraju da znaju. Ovde će biti ozbiljna socijalnih tenzija. Zamislite sad situaciju koliko ljudi neće imati da hrani svoje porodice posle ukidanja vanrednog stanja. Koliko je ljudi ostalo bez posla. A idu komunalije, idu izvršitelji, masakrirat će nas izvršitelji. Pitanje dana kada će krenuti ljudi da ubije izvršitelji ovde. Zato mu napravi malo digresiju, meni to zato i ne deluje kao da je to rat između suverenista i globalista. Tačno mi deluje kao da je to rat između oligarhije i običnog čoveka. Cela ova priča. Jer je došlo do toga da su i pod plaštom ovih policijskog časa u celoj Evropi, u Rusiji, Americi i u svetu, svuda, da su pomilovani koncerni, kapitalisti, velike korporacije koji su mogli da nesmetano uvećavaju svoj višemilijardijski kapital, a opet su običan seljak kojem je zabranjeno da radi na njivi, da proizvodi svoje proizvode, da ih na pijaci prodaje. Meni nekako tu leži ključ. Evo, sad ću vam govoriti baš o nije. U Americi daje država pomoć $1200 za svakog odraslog i $500 za svako dete za građane koji imaju godišnji prihod manji od $60.000. Znači, za one ugrožene, što je u Americi, recimo, ajde da kažeš, prosek i ispod proseka. Kao kod nas, kad bi svaki nezaposleni, svaki samohrani roditelj, svako dete i, ne znam, svako sa prihodima manjim od $60.000 dobio pomoć od države. Znači, oni stvarno kojima treba, ne recimo oni koji imaju plate preko $60.000, ne Željko Mitrović ili, ne znam, Kostić ili ostali da dobijaju po $100. To je budalaština. Znači, ide pomoć onima koji su ugroženi. Pomoć od države. Drugo, morate da shvatite, znači, i sve te mere, zato se i Trump i sam Putin bore da što brže izađu iz tog stanja. Inače, da znate, gde je velika igra? 9. maj. Na 9. maju su trebali zajedno da budu Putin i Trump. Da održe govore i da zajedno se pojave na proslavi pobede protiv fašizma. I zato je čitava igra da se odloži 9. maja, odloženje, otkazane proslava 9. maja, mada ja ne isključujem mogućnost da se ona možda ipak i dogodi, vidjet ćemo. Ali zato je taj ogroman pritisak bio, jer zamislite poruku simboličnu da se dva najmoćnija lidera sveta pojave tu, to je jasna poruka. E, oni se trude da pomognu građanima. Tu je ta razlika između dosadašnjih oligarhija i njih dvojice kao recimo lidera. Oni maksimalno čine da olakšaju građanima. Dok Vučić maksimalno zahvaljuje se ovde, ne znam, tajkunima koji su nas popljačkali i pokrali. Znači, to je ta velika razlika, to morate da shvatite. I sa ekonomskim merama i sa pokušanjem da što pre se vrati normalnoj proizvodnji i normalnim ekonomskim tokovima. I koja je tu paradigma? Recimo, kad je postao predsjednik Trump, to je najbolje objasniti. Došli su odmah, ne znam, i iz Japana, iz Alibabe, iz desetine milijardi novih investicija u radna mesta u Americi. Znači, ne kao kad dođe Obama, evo tebi desetine milijardi love da se ti popuniš. da imaš, da ti se nađi. Šta je za njih 50 milijardi Kinezima da daje, boli ih u, na primjer, ili bilo kojoj drugoj, za svoje interese. Trump je došao kao milijarder, kao porodica koja je generacijski bila uspešna i bogata. I ne bombarduje druge zemlje da bi ih pljačkao, ne prima mito. Znači, veliki je sukob, morate shvatiti, recimo, patenti u Americi su najznačajniji u vlasništvu vojske. Ali povećaju vojne troškove. GPS, ne, sad je recimo smanjio i srezao da bi se gradio zid, to isto trebaju znati. Ali da znate, GPS, GPRS, internet, ti patenti su vlasništvo američke vojske. I čitava ta napredna tehnologija. Sad u Srbiji, kad biste vi hteli da patentirate recimo neku raketu, ne biste mogli, jer bi došla BIA i vojska i rekla, čekaj, prijatelj, znači, to se upisuje kao naš patent, a vi možete to da razvijate, imat ćete zaštitu, podršku, novca koliko želite, ali je ovo naš. I tako funkcioniše svaka država. Globalisti su proizvodnju preselili u Kinu. I šta ratuje Trump? Vratite bre fabrike, ne možete vi da dobijate pomoć od američke države i da se prodajete bez, ne znam, carina i svega u Americi, a da proizvodnju imate u Kini. Ne, vratite se. Ako ste američke firme, proizvodnja ovde. Ako niste, onda nemate benefite više u poslovanju. Vratite ovde radna mesta. A ne samo to. Kina se digla transferom tehnologije koju su globalisti prebacili njima. I zato su odmakli u 5G mreži. Oni su ukrali, odnosno globalisti su to predali. Što je patent američke vojske, predali su Kinezima i Kinezi su se na osnovu toga razvijali. I zato je ta velika tenzija. Zato je, recimo, vojska toliko uz Trumpa. Iako nije ratom u nijedan rat nije pokrenuo, vojska je listom za Trumpa. Znači, to ljudi trebaju da shvate i da razumeju. I objasnio sam, eto, i pozadinu tog 9. maja, objasnio sam zašto je to velika razlika. Znači, zato što ne funkcionišu na nivou korupcije. Države su im korumpirane. Duboka država i dalje čini većinu administracije u Rusiji i u Americi. Jer ako imate hijerarhiju i entropiju, koji su već tu u sukobu, glavna slabost hijerarhije jednog poretka je u korupciji. Osnovna sila entropije koja ruši hijerarhiju vam je korupcija. Jer ljudi, naravno, nisu imuni na to. To je velika tragedija. I korupcija razjeda kao najgori kancer svako društvo. Kod nas je totalno uništilo da mi više nemamo državu i nemamo institucije, jer su svi ogrezli u korupciji. I više u sistemu nemate poštenog čoveka koji nije korumpiran. Jer ne možeš da opstane u tom sistemu. Jasno. Znači, to vam je, ako nećeš da budeš korumpiran, ne možeš da budeš tu. Što je tako sada napravljeno. Zato više nema poštenog čoveka i zato svi moraju da lete. Ja da sam kalkulant i neki politikant, ja bih rekao, ima neki deo poštenih, ne. Čak i ako ima poštenih, moraju da lete jer su bili deo lošeg sistema. I ćutali su. A dužnost im je bila da, zakonska, da tako je, oni čine krivično delo. Jer službeno lice, kada sazna za krivično delo, je dužno da prijavi to delo. Inače se učestvuje. Tako je. Zbog toga ceo taj sistem mora da leti. Znate, pa svi direktori, javna preduzeća, odlično. Ako ste toliko eksperti, ako vas je birao, bila vas struka, to vam je struka ko Kisićka i Kon. Jasno. Onda ćete u privatnom sektoru da napravite bum. Pa vi ćete da budete 100 puta veću lovu ćete da imate. I svi direktori škola, i svi rukovodioci u MUP-u, i svi javni funkcioneri, svi moraju da lete, da budu zamenjeni, svi sudije, svi tužioci. Nijedan ne može da ostane. Ja znam da već sad, zbog tih izjava, imam ogroman front protiv sebe. I nije to sporno, ja na njih ne računam. I odmah da zna Vučić, ako misli da će sa povlašćenim tom kastom, da narodni gnev koji dolazi, da se, ne znam, vojska, policija obračunava sa narodom, neće. Niko neće da puca u nas 7 miliona. Sve i da pucaju u nas i da nas ubiju milion, ostaće 6 miliona da ih sve rastrgnu sa familijom. I njih 100.000 neće preživeti onda. To moraju da znaju. Ali će nas 6 miliona preživeti i moćemo da živimo normalno. Jer nas oni ubijaju. Znači, ovo je doteralo do toga da više nemaju ljudi šta da izgube. Borba za egzistenciju. I to je ozbiljna borba za egzistenciju. I to je ta stvar. Mislim, svi kažu Srđan Nogo, to je ta fama koja kruži oko mene. Sad, oni koji me prate, koji slušaju šta ja pričam, ti ljudi dobro razumeju poruku koju ja kažem. Ima ljudi koji se informišu iz mas medija. Ja odskačem i razlikujem se od ovog sistema jako bitno. Znači, sa ukazivanjem na nepravdu jer ne mogu da otrpim. I te poruke deluju mnogo šokantno za mnoge. Sad kaže Nogo, Srđan pominje vešala. Čekajte ljudi, šta mi da radimo, jer mi treba sami sebe da obesimo. Oni su skočili zato što znaju da je to način na koje službe likvidiraju ljude. Zato su se oni uplašili, imate oko 800-900 samoubistava vešanjem godišnje u Srbiji. Zavisi od godine do godine. I 50% njih nisu samoubistva. Evo Sandulović je prošlo... I ja bi mogao... Pa dobro, da, ne znam ništa o tom slučaju. Ja mislim da je posle vaše emisije, jel tako se to desilo? Da, da, pa bio skoro pre dana njegov zamenik. Ne, pa nisam gledao. Trovanjevska. Ali, u Trovanju reči. Ne mogu da komentarišem, naravno, ne znam ni šta mu se stavlja na teret i ne znam stvarno pojedinosti slučajeva, ali javno sam rekao, znači, ukoliko je to širenje panike, jer to tako nešto bilo u javnosti, pa zašto nije uhapšen, ne znam, ni Željko Mitrović, ni Nestorović, ni svi ti lekari koji su širili paniku. Vučićević, znači umrijeće 100.000 ljudi. Nije problem što je Vučić bio. I sve. Ali odmah, to mi je dupli standardi. Nije sporno, pohapsiš njih, pohapsiš i bilo koga, i Sandulovića, i Noga, bilo koga. Ali to mora da bude isti standard. Ne možeš da hapsiš jednog drugog da ne hapsiš. On je Kineze dirao. To je pogrešio. Ne znam, zaista. Ne mogu da komentarišem, znači, zato što nisam... To mi reče i njegovi ovi, kažu da su dobili informacije da je kineska tajna služba stoji iza toga, iza tog hapšenja, i da su Kinezi stvarno po tom pitanju tiću-miću, što se kaže. Pa, zaista, eto, opet, ponavljam, ne bi mogu da komentarišem stvari koje mi nisu poznate. Ja se držim uvek onoga čime vladam i što mi je poznato i stvarno ne bi mogu da se upuštam, jer bi smeo, bilo bi neozbiljno s moje strane da se upuštam, ali vam govorim, znači, da dupli standardi nikad nisu dobri. Ja se borim da zakon bude isti za sve. Znači, da zakon bude isti za sve i da se vratim. Ako ja to pominjem, ja to pominjem da bi sprečio taj scenarij. Jer vidite, ovde će na kraju da se završi na ulici. I vlast kad se bude menjala na ulici, to je mnogo nezgodno. Neće biti kao 5. oktobra da izađe neki Koštunice i kaže čekajte ljudi, idemo kroz institucije. Jer više prvo ne veruje nikome. I institucijama ničem. Zamislite da izađe Đilas i kaže nećemo da rešamo Vučića, ja ću to zakonski da rešavam. Pa reći će svi lopužu jedno daj tebe prvo. Obesi se. Njega će pre da obese nego Vučića. To bude sigurno, da će biti dostupniji. Nije smešno, ali jeste. Pa ne, ali u takvoj jednoj situaciji, sad zamislite te događaje. Pa bit će ko pre dođe do Vučića. Ako dođem pre do Vučića, ja ću te da procesuiram, ali ja nema šanse da stignem do Vučića. To morate da shvatite. Razere na rulje. Rulja će da stigne do njega i kako će da prođu i oni njegovi. Znači, oni o tome moraju da misle. Ja mislim, zato što, pazite, kad dođem u tu situaciju, ako budu ljudi tražili, ja ću da doteram vešala, to je moje, da ih doteram do terazije. Jer ja neću da budem kao Koštunica da kažem, ljudi, nemojte. Jer ja sad upozoravam Vučiću, nemoj to da radiš, čoveč. Nemoj to da radiš. Misli o tome, zašto to nije dobro? Jer i posle svega mora da se pravi država, moraju ljudi da sednu da razgovaraju, mora da se gradi neki sistem. Ajmo odmah sada da gradimo sistem. Ja mogu da vam garantujem svima fer i pošteno suđenje. Neće biti nameštanja kao što ste vi nameštali ljudi. I to je najbolja ponuda za sve vas. Znači, i za Vučića, i za Đilasa, za svakog od njih. To je fer i poštena ponuda. Najbolja ponuda koju ćete moći da dobijete. Svaka druga ponuda je 1000 puta gora po vas i po vaše bližnje. To morate da znate. I, pazite sad, tu atipičnost. Mi smo otupili kao ljudi. Evo, malo pre smo pominjali 1500 samoubistava, 800 i nešto vešanja, otprilike oko 800. Pominjali smo gomilu ljudi koji neće moći da se prehrane. Nas su doveli do toga da nema više empatije. Svaka nepravda ima ime i prezime. Ja sam na početku ove emisije govorio da je jako bitno da izvučemo ljude na svetlost dana. Ili policija, ili bilo ko, kad vam nalepi poternicu, tad vas izvede na svetlost dana i tad ste vi u stvari gotovi. I do momenta vašeg pada to je u stvari samo batrganje i pokušaj da pretrajete i opstanete. Zato je potrebno sve te koji su nam činili nepravde, bez obzira nečega, svaku sudsku odluku je potpisao neki sudija. Kao što smo sad videli recimo sudiju Kesara koji je pozivao se na Vučićeve javne nastupe kad je osuđivao ljudi. Ali to je praksa i vi ste imali 2010. preko 200 ljudi u pritvoru zbog protivljenja gej paradi, gde su sudije Raša Janković i Aleksandar Stepanović u rešenjima za pritvor govorili da su ti ljudi bore protiv zapadnih evropskih civilizacijskih vrednosti. Zamislite, identična situacija. Tad su svi ćutali, sad su za Kesara skočili. Ali to vam je pokazatelj kakve lige rade u pravosuđu. I taj Stepanović koji je bio žuti sudija, ne da nije sklonjen kad je došao SNS, nego je napredovao sudija Vrhovnog kasacionog suda i predsednik Višeg suda u Beogradu. Najmoćniji čovjek srpskog pravosuđa. To vam je sistem kako funkcioniše. I zato treba da osvetlite. Svako ko vas je na bilo koji način ogrešio se o vaša prava, pa imenujte ga imenom i prezimenom. Jer svaki taj pojedinac, dok se krije kao deo sistema, on je moćan. To vam je kao u Americi. Oni su sad taj sistem koji sam ja i napadom na sudije i napadom na konkretne pojedince primenili. Pa recimo ovaj sudija koji je oslobodio Epsteina u prvom postupku, baš 3-4 slučaja pedofilije moćnih ljudi, uvek njemu dopadne. Sad su ga izvukli na svetlost dana, jer on onda gubi moć, gotovo, nacrtali ste ga šta radi. Mi kao građani smo dužni da kad god čujemo za neku nepravdu da reagujemo, a mi smo tupeli. I ćutimo, kogod je u pitanju. Znači, da li je u pitanju i najgori čovek, ali kad mu se čini nepravda, ako mi prećutimo, mi ćemo sutra biti u toj situaciji, neće ni za nas niko moći da digne glas. I onda smo na neki način otupeli, otimaju jednom dete, drugom dete, stotom dete, mi ćutimo. Kažnjavaju jednog, drugog, 200-tog, šalju ga u zatvor, 100 ljudi su recimo pisanja na Facebooku ovde prošle kroz pritvore i bili naterani da potpišu sporazum o priznanju krivice. Mi smo sve to ćutali i prećutali. Gde 100.000 ljudi ostale bez posla i uništenim firmama i kad oni sami protestuju svako za sebe, mi svi ostali ćutimo. I zato što nije bilo te empatije, zato nam se sve ovo i dešava. Zato moramo da ustanemo, zato se ja trudim da se borim za svakoga. I onda zamislite koji sam recimo napad imao kad sam podržao Stojanku Stojanović Baka Coku. Sećate se. Znači, Baka Coku je radila jednu veliku stvar. Imala je više hrabrosti nego bilo koji drugi čovjek u ovoj državi. Znači, ona je ustala i borila se. Svi su skočili na mene. Jedini sam političar koji je podržao. Svi su skočili jer kažu Nogo lud, on podržava ubicu. A čekajte, šta je ključna stvar kod ubistva? Pa motiv. Kad vidimo šta je motiv, vidite u stvari da je Stojanka Stojanović prvo sve uradila, nužna odbrana, branila sebe, svoj život, život svoga deteta. Od čoveka koji je bio zaštićen od sistema sa desetinama krivičnih prijava, da je maltretirao ljude, tuko ljude, prebio ljude, izbacivo ljude iz kuća, otimo imovinu, sve uz podršku sistema. Decenijski. Ona je uradila sve što bilo kom od nas može da uradi. Podnela krivičnu prijavu, prijavila ga u policiji, sistem zakazao. I on kad je došao njoj da preti njenom detetu, ona je u strahu za svoj život branila se. I naravno da ću da stanem za Baka Coku, jer svaka joj čast, jer u dosadašnjim situacijama ljudi su izvršavali samoubistva. Nemojte ljudi sebe da ubijate, branite se, branite svoje živote. Ja mislim da smo mi na toj tački prekretnici da će veliki broj ljudi da krene tim putem. Svi oni bi morali da budu abolirani, nema šanse da odgovaraju. Svako ko je preduzeo sve što mu je zakon dao. I zakon ga je izneverio, odnosno nije ga zakon izneverio, nego institucije koje su dužne da rade po zakonu, zato primaju platu, nisu radile svoj posao, ti trebaju da odgovaraju. Taj tužilac treba da bude u zatvoru, zato što nije procesuirao tog investitora Trifunovića po prijavi Baka Coke. Jer da je on radio svoj posao, Trifunović bi bio u zatvoru, Baka Coka bi bila na slobodi sa svojim sinom. To je ta izvrnuta logika. Znate, sve je ovde u ovoj državi nelogično i mi sve to trpimo i ćutimo. Pogledajte šta se nama dešava, koliko goriva mi plaćamo. Sad imate istorijsku situaciju, vrednost dolara, goriva kolika je. U Americi ja mislim da je neki 30-40 dinara po litru goriva sada. Znači ovde proizvodna cena goriva je oko 30 dinara najviše. A koliko država uzme na akcizu? 80 dinara. Oko 10-11 miliona litara dnevno se proda u Srbiji. Puta 365 dana, to je 3 milijarde evra godišnje. Mi, koji sipamo gorivo, platimo 3 milijarde u budžet samo po osnovu goriva godišnje. Pa pogledajte infostan. Koliko nam infostan za 12 godina skočio? Preko 300%. Sad smo svi kao vlasnici stanova, nismo. Kad ne mogu da se skinem sa grejanjem. Zamislite da je normalna država, samo zovnete infostan ili pošaljete mail, kažete baš me briga, ja više ne plaćam, skidam se. Vi obezbedite kako, ako isporučujete grejanje, nisam dužan da plati. Pazite šta vam radi Kablovska, šta vam radi Telekom, MTS, Telenor, bilo ko. RTS pretplata, pazite, Vučića gleda 2 miliona ljudi, a nas 9 miliona, na RTS-u nas 9 miliona plaća pretplatu. Kako? Na primjer, ne palim televizor uopšte. Pa evo, ali 9 miliona ljudi plaća pretplatu godišnje. Kako ljudi? Objasnite mi. A 2 miliona, 3 miliona je maksimalno, ja mislim, bila gledanost neke emisije na RTS-u. SNS matematika. A nas 9 miliona plaća pretplatu. I da se pobrojili. Pa čekajte ljudi, da li ste vi normalni? A pritom svako od nas plaća još jednom RTS, kroz kablovsku. Ja 2 puta plaćam isto. Da li ste vi ljudi normalni? Pa gde to ima? Kako smo zaštićeni? Sad, kupio si mobilni telefon. I da ga vratiš. Ne radi ti mobilni telefon, da li si ga kupio preko Tehnomanije, Gigatrona, da li si ga kupio preko Telenora ili MTS-a. Ne, posle mesec dana ne radi ni telefon. Idi u servis. Pa servis, pa nešto su kao čačkali, pa to... Onda opet se popari posle 2 nedelje, da. Evo tebi telefon, ti meni ili vrati pare, ili mi daj drugi telefon, pa ti šalji taj u servis. Tako je svugde u normalnom svetu, niko da... Napravljen je sistem protiv nas, da nas pljačkaju, da nas uništavaju. Kako 2 godine ne mogu da raskinem ugovor sa, ne znam, kablovskom ili sa SBB-om ili s Telekomom ili za mobilni telefon? Ma jok, ja ti odmah pošaljem mail i to je to. Nema, ne plaćam. Ako ti meni isporučuješ uslugu kod te šiša, ja ti ne plaćam i dinar od tog momenta. To je prirodno i normalno, kod nas je sve nenormalno postavljeno. Vi nećete da otkazujete Telekom, recimo, broj telefona, oni vam uzmu broj telefona. Pa moj broj telefona, čoveče, nije tvoj. Ne možeš to da mi uzmeš. Ako ne plaćam, ne možeš da mi uzmeš. Možeš da me tužiš, pa da mi to naplatiš kroz sudski postupak, ne možeš da mi uzmeš broj telefona. Znači, sve je naopako postavljeno. Ceo sistem je naopako postavljen. Mi sve to ćutimo. Mi smo sve to dozvolili. Koliko se nama novca uzme i na sve to, koliko nas maltretiraju i pljačkaju, mi sve to ćutimo. Zato je potrebno da ustanemo i zato je potrebno da se za svakog borimo. Zato dižem glas za svakog koji je bio uhapšen sada tokom vanrednog stanja. Da li je čovjek u Leskovcu zato što je, ne znam, pisao na Facebooku da će se odupreti policiji, da li je neko ko je izašao u dvorište, pa ga kaznila policija, pa ljudi, vi niste normalni, šta to radite, svi ćete morati da odgovarate. Svaki taj sudija koji je potpisao te odluke će morati da odgovara. Morat će da se napravi jedan fond, znate, ja sam to predvidio ovde u svom programu kao ministar pravosuđa, preispitati sve jednu sudsku odluku, uključujući i sporazume u priznanju krivica, jer to neko može da istrpi batine, neko ne može. To što ste nabili čoveka u pritvor, pa ste ga tamo slomili, pa mu poturili još advokata, pa ga naveli da potpiše sporazum, to automatski mora da se sve preispita. Ne može da bude da se u to država ne meša. Zato što mi moramo svaku odluku da preispitamo, jer u ovom sistemu je sve donošeno kontra i naopako. I da se napravi fond gde će se oduzeti imovina od svih tih sudija, tužilaca, svih tih tajkuna, kriminalaca i odatle se namirivati šteta ljudima koji su oštećeni. Ne da ide u budžet, nego da se namire ti ljudi kojima su životi upropašteni. Znači, zato moramo da skačemo na svaku nepravdu koju vidimo da se borimo. Jer samo tako mi možemo da se izborimo, da očekujemo da će sutra neko zbog nas ustati, da će nam se priključiti, da će nam pomoći. Ja verujem duboko u jedan veliki potencijal koji srpski narod ima. Pa vidite, pa videli ste onaj dan kada su uhapsili onog čoveka na Vračaru, kad su ga šamarali u kolima pripadnici MUP-a. Tako je. Ste videli taj snimak? I onda ljudi koji sa terase snimaju masovno, a niko neće da priđe da vikne, ej bre, što je normalni, ne? Mislim, upravo o tome pričate. Tako je. Znači, nisi ti ovlašćen tu, niti primaš platu koju ti građani obezbeđuju da bi nekog šamarao. Možda lišiš lice slobode, ali ne možda ga vezanog šamara. Građani treba više bolje da reaguju, više da reaguju. Upravo to što vi pričate. Zato što smo uplašeni, zato što smo atomizirani. Ne shvatamo da je ovo naša država i da smo mi 90% identično razmišljeni. 10% koji dobro živi u tom sistemu i koji živi pijući nama krv. Drži nas bukvalno u stanju hipnoze i stanju ropstva. Ali ja mislim da dolazi čas, jer se sklapaju globalne kockice i unutra je više proključalo pitanje šta će da zapali Srbiju. Ja se trudim da okupim jedan front ljudi i pozivam sve koji nisu, znači, deo ovoga sistema. Ni deo sadašnje, ni deo bivše vlasti koji su zajedno jedan sistem. Oni su svi jedna ekipa. Sve te koji žele da menjaju istinske stvari u Srbiji, dajte da se okupimo i da napravimo 3. blok. Ali je uslov ova izjava. Svako neka dođe i kaže zašto je on stručan, neka napiše izjavu i neka garantuje. Znači, to je preduslov da bi sa bilo kim sarađivao, ogroman je potencijal u tome. Ja sam to stalno pominjao, vi imate i lokalne grupe. Znači, pominjao sam recimo i Udruženje Sveti Sava, koji ima veliku reputaciju i ugled za stvari koje radi. Pominjao sam posebne ove grupacije koje se bave nekim tematikama. Organizaciju Odbranimo reke Stare planine, koja je oblast ekologije dostigla ogromnu reputaciju u narodu. Kad biste vi sve te ljude sabrali, vi imate veću snagu nego bilo koja politička organizacija. Ali dajte da sedu ti ljudi, neka garantuju te programe, neka svako ko se na ovim alternativnim medijima, koji su u ovom trenutku, mislim, jače od nacionalnih frekvencija, kada pogledate količine pregleda koje imaju svi ti YouTube kanali. Zato što samo tu građani mogu da čuju nešto drugačije nego jedno identično ispiranje mozga koje im se servira 20 godina. Izvinite, počeo sam pre neki komentar baš apropo ovoga što vi pričate, Tako slatko sam se nasmio. Kaže, ja čovjek, ja kad gledam ove, pored ovih silnih ludačkih mainstream medija koje svi vrte istu priču, kad gledam ovo YouTube kanale kao što je ovaj, na primer, ja se osjećam kao za vreme Drugog svjetskog rata da slušam radio London. Meni je toliko bilo interesantno. Ali to je tako. Morate shvatiti sad u vreme vanrednog stanja, to je opet medveđa usluga vlastima. Oni su sabili ljude u kući i šta ko radi, svi su na internetu. I svi ovo gledaju. I svi gledaju i... Još su ogorčeniji. I nikad istina nije prodrala do većeg broja ljudi. Baš tako. Znači, napravimo te izjave, garantujemo ljudima glavom i garantujemo šta bismo radili. Ima toliko mesta i pozicija. I da se pojavi taj treći blok. Protest sam već najavio. Znači, prvog dana po ukidanju vanrednog stanja, 17 časova izlazimo na ulice. Svi da izađemo na ulice. Znači, nije to protest da nas neko zavlači i zamlači da šetamo jednom nedeljno, nego ćemo biti u konstantnom protestu i nema godinu, dve. Jasno oročeno vreme i jasno oročeni zahtjevi. Nema bezobalnih zahtjeva. S obzirom da je ovdje ključna su dva problema. Socijalno-ekonomski, do posljedica koje ćemo svi osjetiti, i politički. Hitno socijalno-ekonomski zahtjevi su otpisati svima komunalije za vreme vanrednog stanja. Jer ja ako nisam mogao da radim od čega da platim struju, info, stan i sve ostalo. Otpisati kablovsku, otpisati pretplatu za RTS, otpisati račune za mobilne telefone. Sve da se izbriše ljudima, otpisati poreze i doprinose. Što ljudi mogu da prežive. To je prvo. Drugo, hitno politička mera, tražimo prelaznu vladu. Ali vladu prelaznu koja je realno slikava. Znači sve političke činioci i aktere na političkoj sceni Srbije. Koja treba da pripremi slobodne izbore i koja treba da obezbedi da u tom periodu nema nikakvih plaćanja. Jer sad se mnogo krade. Znate, kad se menja vlast, tad se najviše štetnih ugovora zaključuje i tad se najviše para ispumpava. Znate zašto? Da bi što veći broj ljudi imao interes, ugovorimo razne poslove, preuzmemo razne obaveze i onda ti ljudi koji imaju finansijski interes će vršiti pritisak da ovi ljudi ne odgovaraju, jer ako oni padnu, padaju poslovi. Razumete? I onda zato globalisti stalno postavljaju uslov, nova vlast mora da prihvati sve obaveze prethodne vlasti. Tako i sada u tom periodu ključna je stvar, nema nikakvih novih poslovnih aranžmana i nema nikakvih plaćanja. Samo tekuća plaćanja za plate, za sve ostalo što država mora, ali nikakve druge obaveze država ne sme da plaća. Sad zamislite u toj prelaznoj vladi i sad trebao bi, ne znam, Đilas da potpiše nešto što je Ana Brnabić govorila da se plati. Kako će sutra Đilas da procesuira Anu Brnabić kad su zajedno to isplatili, a nelegalno je? Znači, o tome vam pričam. Trebaju, SNS naravno mora da ima ta ministarstva, da li će Vučić da ih menja, ja ne znam, jer su najjači u Skupštini. Neko ostavi ove idiote za ministra. Ali moraju svi da dobiju kontrolora, bez čije potpisa nema preduzimanja nikakvih radnji. Jer to je ta vlada, treba u stvari da bude vlada koja će omogućiti da ništa se ne radi, da se izvrši kontrola i da pripremi samo izbore. Da bismo imali izbore, mi moramo da vidimo birački spisak. Ključno i osnovno. A niko ne sme da traži birački spisak zato što svi znaju za tu prevaru i svi računaju na tu prevaru. Svi računaju na tu prevaru, jasno. Tako je. Mi moramo da, kako sad znači da vidimo birački spisak? Da znamo ko je glasao. Znači da svako može da proveri da li je Srđan Nogo izašao na izbor ili nije izašao na izbor. Da svako onaj u Americi može da vidi da li je glasao ili nije glasao. Da se jasno to zna. Da se obezbede brojčanici i audio snimanja svih biračkih mesta, koje će služiti kao dokaz, a i brojčanici da znamo koliko je ljudi izašlo. Da original zapisnik ima svaka izborna lista, znači original potpise na zapisniku, jer je samo to dokaz na sudu, da se tačno zna koliko je birača u inostranstvu, da država izađe sa tim podatkom i da se kaže ovi ljudi žive u inostranstvu, znači oni neće glasati, ja unapred znam koji su to ljudi po spisku i da se to posebno evidentira, koja lica imaju dvojno državljanstvo. Samo tako možemo da izađemo na izbore i da imamo slobodu medija. A kako bi dobili slobodu medija? Tako što će javni servis imati obavezu da 60% svog programa ustupi nezavisnim produkcijama, YouTube kanalima. A svi ostali javni emiteri privatni imaće obavezu 30%. Da daju njima. Jako zanimljiva ideja. Pa i onda, znači, Balkanska oštrica i na RTS-u i na svakoj drugoj će imati svoje emisije. Neka ona zove koga god hoće. Znači, ako neko širi paniku i iznosi lažne vesti, svejedno je da li ih iznosi na YouTube-u ili ih iznosi na javnom servisu, tu je država da reaguje, da procesuira. Ako neko lupa gluposti, pa narod će kaže, vidi, ovaj budala lupa gluposti, sedne. Diskreditovat će sam sebe. Tako je, pa to vam je ono, kao kad je Vuk Drašković 90-ih, pa šta je bilo, i kaže Jovica Stanišić Miloševiću, samo ga pusti da priča. Na RTS-u, ali ga pusti minimum 2 sata. I to je to. I oni mu puste Studio B, i posle pola sata Vuk krene da baguje, i ispadne budala, i svi ljudi koji nisu do tad imali prilike ga slušaju, kažu Vuk Drašković je budala. E tako i ovde, nema veze, što držite onda, pa neka čuju noga svih 7 miliona građana, pa neka proceni i prosudi. Sad je problem ako kažu čekaj, hoću ja od svakog garancije, nije to loše, ovaj Nogo bre daj meni moć. Hoće da napišu napred zašto je, što svi vi ostali nećete, to oni ne smeju da dozvole. E zato YouTube kanali, ali ne ovo sad fantomski da oni svi potvaraju na svoje prijatelje i rođake YouTube kanale, nego već koji postoje, svi moraju da budu zastupljeni i da imaju pola od reklama, oni pola televizija koja im ustupila. I onda da vidite kako će i da skoče vaše produkcije, a ne da sad se vi sami borite. Borite se, osmišljavate pitanja, zovete goste, jurite goste, ugovarate, snimate, montirate. A to je najčistija borba, onako najiskrenija i prijatna. Jeste, ali zašto to da se ne podrži? Jer vi u ovom trenutku, garantujem, imate veće poverenje onih koji vas prate nego bilo koja nacionalna frekvencija. Šta je N1? N1 je prevara. Teška prevara. Teška prevara. CNN, fake news u Srbiji, koji usmerava Vučića određenom pravcu. Pa kad su zabranjena pitanja i prisustvo novinara na konferencijama za štampu? Posle pitanja novinara N1 u Nišu. Da li su snimatelji ugroženi? Odmah se posle toga zabranjuje. Oni serviraju penal Vučiću. Da izbaci pitanja sa konferencije za štampu. Pa mislim, ljudi, o čemu mi pričam? Kakav N1? Znači, N1 ne sme 40 dana da izvesti da 8 narodnih poslanika smatra da je neustavno uvedeno vanredno stanje i zahteva sednicu Narodne skupštine. Ne sme da pozove nijednog od tih 8 narodnih poslanika da daju izjavu. Znači, Dulić kaže, nikad nisu da me zovu na N1. Nikad. Pa kakav N1? Jasno je da to apsolutno nema razlike između Pinka i N1. Što ne znači da, recimo, na N1 nema dobrih novinara. Ja pominjem Žaklinu Tatalović. Zamislite kad biste njoj dali da bude urednik informativnog programa RTS-a, ali da potpiše ovu izjavu. Ovakvu izjavu. Da u izjavi samo da će kao urednik tražiti od novinara da se ponašaju isto kao što se ona ponašala sada. I da će tako uređivati politiku. Znači da će prema svakom biti ista i insistirati da dobije odgovor na pitanje. I da ona nema teret Jugoslava Ćosića, nego da se oslobodi njega da dobije vetar u leđa kako bi izgledao RTS tada. E, to bi bio ozbiljan RTS. Pa ako neće tako Žaklina, lako je smeniti jer je potpisala izjavu. Na taj način i oslobađate medije. Na taj način se medije oslobađaju i možete onda da učestvujete na izbornoj trci. Ukoliko Vučića, sva je prilika da će on hteti da tokom leta održi izbore i gledat će da izbori budu baš onako da najveća vrućina bude i baš sezona godišnjih odmora, jer sad nas drži zatvorene i računa voznim vanredno stanje što kasnije, da što veće vrućine budu. Ostavit ću čak i kad ukine vanredno stanje, vanrednu situaciju i neke mere da bi sprečio okupljanje i proteste i da i vrućina obeshrabi ljude da izađu na proteste i da ljudi jedva čekaju da pobegnu iz Beograda. Ko ima novca ide na more, velika većina koja neće imati novca, pobeći će, svi imaju negdje po selima kuće, pobeći će samo da se sklone. Znate da je Beograd prazan, njega je samo strah ljudi prisutnih u Beogradu. I onda će u to vreme gledati da održi izbore, tako pravda malu izlaznost i baš ga briga. Zbog toga je neophodna ona moja ideja liste bojkot sistema. Ja od septembra meseca aktivno pozivam, ja sa idejom sam izašao još 6 meseci najmanje pre toga, još početkom prošle godine. Pozivam sve koje sebe smatraju opoziciju, da se napravi jedinstvena lista bojkot sistema. Sa 2 cilja. Jedan je cilj da se obezbedi kontrola biračkih mesta. Da tačno utvrdimo koliko je ljudi izašlo. To možemo samo svi zajedno. Da obučimo ljude, da nađemo adekvatne kontrolore, da obezbedimo svu logistiku i da odmah izađemo i kažemo toliko i toliko je ljudi izašlo. Pre CESID-a i pre Republičke izborne komisije i pre SNS. I da prikupimo dokaze za proteste koji će svakako biti. Mi ulazimo u vreme da će ulica biti glavno poprište, ne institucije. Ali druga je stvar kad vi a priori kažete da je neko pokrao, a druga je stvar kad građane suočite sa materijalnim dokazima. Jer nemojte da podcenjujete ljudsku inteligenciju. Drugo, svako se ovde obraća svojim biračima. Ja se obraćam svim građanima Srbije. Da li su apolitični, što je 60% ljudi? Da li su opredeljeni? Svako ima pravo da bude opredeljen i za Đilasa, i za Vučića, i za Sandulovića, i za Dragaša, i za Janka, i za Marka. Za koga god hoće. Ali se obraćam svakome njih, zar nije najlogičnije da se prikupe materijalni dokazi? I kad vi pokažete dokaze, pa i mislite da je većina ljudi koji glasa za Vučića će reći, ba to su gluposti, pa reći, ba čekaj bre dokazi. Znači, to su ozbiljni argumenti. To znači i domaćoj javnosti, to znači i obraćanje međunarodnim institucijama. Ne možete a priori da otvorite, pa će svako pitati, dobro, Vučić pokro izbore, kako, gde su vam dokazi? Pa ne, znaš, ja nisam učestvoval, znam da je pokro. Ma nemoj. Nego je ovo sve dogovorno prepuštanje izbora Vučiću. Jer oni računaju za 6 meseci, jer ova vlada, iako uđe Vučić u to, niti će imati kapacitet za bilo kakvu odluku, niti će trajati duže od 6 meseci, kad bi odlučio da izađe na takve izbore. Jasno je da idu novi izbori. I oni idu na to, ajde ti nas pušti da dođemo na vlast. Znači, sve se vrti oko te prevare. Zato svako, bez obzira za koga, ja pozivam i recimo razne javne ličnosti koje podržavaju, na primer, ostale opozicijske organizacije. Pa vidimo da se i Siniša Kovačević i Srđan Školi, mnogi oni pojavljuju po YouTube kanalima. Pa što vi ćutite na ovu ideju o bojkotu sistema? Što vi ćutite o izjavi? Ali je vama izjava sporna. Čuli su za tu... Naravno da su čuli. Zašto ne biste vi insistirali da bilo ko potpiše izjavu? Pa ne znam, ako Škoro hoće sutra bude urednik Novosti, pa on potpiše, kaže, evo ja kao urednik Novosti garantujem ovakvu uređivačku politiku. I niko se vas nije pokrenuo tu inicijativu. Meni je u emisiji, kad sam gostao kod Đorđe Vukadinovića, rekao da Đorđe da će on da napravi takvu izjavu. Još uvek je nije napravio, ali jedini političar koji se izjasnio do sada o ovoj izjavi. Ostali svi ćute. Ja ih pozivam, znači, i da se izjasne u listi bojkot sistema. Iako je problem, pošto je to moja ideja i ko će da se promoviše. Drugi deo je da pozivamo građane da ne glasaju. Znači, da izađemo i da kažemo, nemojte da glasate zbog toga i otvorite na nacionalnoj frekvenciji koju ćete dobiti prostor sve što je loše i zašto ljudi ne trebaju da glasaju i zašto treba ovaj sistem i vlast da se menja. I suština je, nemojte izaći na izbore. Ako je problem da se promoviše Nogo, Srđan ili ko će da ide drugi da se promoviše. Ja imam idealan predlog, Mićko Ljubičić. Nosilac liste i čovjek koji ide u javnost, samo ide kao jedan dan kao Aleksandar Vučić, drugi dan kao Ana Brnabić, treći dan kao Maja Gojković. I to obesmišljava Aleksandra Vučića i njegov sistem do kraja. Znači, mi ćemo biti na biračkim mestima. Svi političari će biti na biračkim mestima, jer nam je ključ da sprečimo da on pokrade izbore u smislu povećavanja izlaznosti, što može da radi ukoliko jedini učestvuje sa svojim satelitima. A svako ko izlazi na te izbore, moj satelit. A Mićko neka ide i neka ga obesmišljava. Zamislite, to nema gore stvari za Aleksandra Vučića i za ceo njegov režim, nego da ga tako u kampanji obesmisli Mićko Ljubičić. Šta je sporno oko te ideje? Znači, imate dve ideje, bojkot sistema, imate ideju izjave, pa izjasnite se ljudi. Ako ima nešto sporno oko toga, pa znači vi želite da učestvujete svesno u prevari ovog naroda radi sopstvenog materijalnog interesa. Pa onda da znam ko ste i kakvi ste. I onda trebaju građani da znaju ko ste i kakvi ste i da vas tako tretiraju, ne da vas tretiraju kao neke nezavisne intelektualne veličine. Mi dobro znamo kakvi su političari, ali mi možemo da izvršimo pritisak na sve njih, da ih nateramo. Jer to su pravi lik. Ja u takvoj situaciji onda nemam problem. Ako postoji izjava, da narod glasa i za tog Vučića, da narod glasa i za tog Đilasa. Nije sporno, jer brzo prođe 6 meseci. Brzo će onda odgovara i da bude smenjen. Ali je problem što oni ne smeju da stave to na papir i kako stave na papir vidjet će da nema razlike među njima. Jer kako će oni da stave Kosovo mora da bude u Srbiji kad imaju obaveze prema Sorošu? Znate, ne gura Trump po nezavisnost Kosova, gura Soroš. Znate, to je problem, obaveze su date, deep state. Što mislite, koji je Trumpov stav po to pitanje? Pa ja mislim da će pre bilo kog našeg političara Trump javno reći da je rezolucija 1244 međunarodno pravna obaveza Amerike, odnosno neko od njegovih predstavnika. Pre nego bilo koji naš političar. Neće to staviti ad acta, što se kaže. Jedinu stvar sam siguran, ja sam slušao od mnogih pametnjakovića na političkoj sceni. Mislim, dobro, ne samo pametnjakovića, ima tu i ozbiljnih ljudi koji su stalno već, evo, zadnje 3 godine govorili neki datum, ono, u narednih par meseci Vučić potpisuje nezavisnost Kosova. Pa to Trumpu treba zbog izbora, pa to ovo, pa to ono. To su sve gluposti. Znači, ja sam se čudio i kad ozbiljni ljudi to napišu, a za pametnjakoviće koji rade za duboku državu, to mi je jasno. Znate, jer imate i neke strane analitičare tipa onaj Daniel Server ili Tim Juda koji moraju da se oglašavaju i da šalju određene poruke, tako i neki ovdašnji Soroševi igrači moraju da idu i da šalju poruke i mediji da prave šumu informacije. Jer su oni nervozni. Njima curi vreme. Trump nema interesa da pravi Clintonu i Sorošu privatnu državu, nije lud. A ja sam govorio, znači i 17. i 18. i 19. nikakvog datuma nema, o Kosovu se ne pita Vučić, pita se Putin i neće biti nikakvog sporazuma. I evo, i za to, kao i za sve ostalo, se ispostavilo da sam bio u pravu. I tako i ovde kažem, nikakvog razgovora nema, niti Trump hoće podelu Kosova, niti gura u nezavisnost. Mi imamo jedinstveni slučaj da je zvanični predstavnik za dijalog Beograda i Prištine, predsednika Sjedinjenih Američkih Država, ambasador Richard Graham, koji je sada i vršilac dužnosti koordinatora svih službi i bezbednosnih Amerike, znači nikad takav visoki zvaničnik nije javno u Beogradu rekao ono što je on rekao. Znači ja sam ovde zbog ekonomije, da pomognemo ljude da bolje žive, da bi ostajali, da ne bi bežali. To je javno rekao. Politička pitanja su sloboda Beograda i Prištine. Znači, nema pretnji, pritisaka, sankcija, ratova, bilo čega. Dok Matthew Palmer sa druge strane... Palmer je druga stvar, Palmer je deep state, tako je. Pa to je opet genijalan potez Trumpa, on je pustio da se oni istrče, da postave svog čoveka, da vide šta im je bitno i odmah ga je poklopio kasnije sa Grenelom. Tako je. I Vučić je na toj konferenciji samo što nije pao u nesvest. On nije mogao da se pribere, ako se sećate. Sećam se. Kako on nama da predstavi da ga neko pritiska? Kako nama predstavi da Amerikanci traže podelu? Bilo šta, to mu ne traže oni. Ali mu traži Clinton i Soros. To je problem. A svi su vezani za Clintona i Soros. I nijedan, pazite, ne može niko ni iz SNS-a, ni iz bivše vlasti DS-a, koja god frakcija i kako god se oni danas dvali, da li su Živkovi, da li su Savez za Srbiju. Ne može da se prekopče i da pređe, on mora da ostane do kraja sa globalistima, jer oni toliko kriminala u njemu imaju da će ga, da svako mogu da sahrane. S druge strane, nijedan suverenista neće njih da primi. Znači, oni ne mogu politički da prežive i da pretraju. Oni mogu da urade nešto dobro za ovaj narod, pa neka izađu i neka kažu javno, svi su radili sa USAID-om, šta je rađeno sa Sorošem, sa Clintonom, neka progovore o tom kriminalu ako smeju. Znaju da ne smeju, da ne bi ni osvanuli. Znači, samo je Gruevski pokušao, radio sa Sorošem, vidio da ga Soroš prodaje, odnosno da ima upotrebnu vrednost i da je otpisan. I prvi je se prestrojio, ali nije bio dovoljno jak da ispraje i iznese i Soroš ga je srušio. Ali on pokušao da napravi otklon i da otkrije Soroševe poslove po Makedoniji. To je jedini Gruevski pokušao, niko od ostalih. Znači i Tači, i Vučić, i Rama, i svi ostali. I dobio upad u Skupštinu. Ne, svi su ostali, tako je, ali svi su ostali vezani za Soroše i svi su ostali odigrali na kartu Bajdena. I kad Vučić kaže ovde će biti makedonski scenarij, znate šta to znači? To znači da će Soroš dovesti svog drugog igrača. On to zna. Nama ne treba makedonski scenarij da Soroš jednog svog zameni drugim. Nama treba jedan ozbiljan obračun sa svima njima. Znači, nama treba potpuna zamena politike. Pa pazite, moguće je na dva načina. Uticaja stranog faktora. Morate shvatiti, moguće je na dva načina. Prvi je način da narod se podigne i da ih prosto oduvamo. Znači da ih pritisnemo, da daju ove ustupke na slobodne izbore i da ih oduvamo na izborima ili da ih srušimo novce. Narod se nikad nije digao da nije bilo odluca stranog faktora. Narod je, morate da shvatite, neće niko, nema čarobnog štapića da će neko da nam pomogne. To morate da shvatite. Znači mi moramo sami da se borimo za sebe. Oni više nemaju nigde podršku. To je ključno. I oni, njihovi globalni gospodari i mentori su u problemu i u defanzivi. I oni bore se za sopstvene glave. I onda ovi naši bauljaju. To je odlična prilika, nema nikoga da ih spase i da ih zaštiti, jer su oni do sad nisu vladali na osnovu narodne volje. To moramo da znamo. Naravno. I zato je to ta prilika. A suženi manevarski prostor više nemaju gde. Znači, otpisani su sa svih strana. Zbog toga, a pritisci su preveliki. Znate, Vučića se obesi ne zato što ima problema unutar političkih scena, zašto je napravio toliko međunarodnih promašaja i toliko frontova i toliko izobećavao suprotnih interesa. Znate, radite s Izraelcima i sa Irancima, pa prodate jedne i druge, pa mislim, to mi je jasno da ne možete... Dugo opstati. Ne možete, mislim, pa evo, to vam je ovaj pasoš. Znate, evo, pogledajte. Sad ću vam pokažem, recimo, pasoš. I to lepo zoomirate, pa mogu gledalci da vide. Znači, imate pasoše, vidite, ovo su originalni pasoši Izraela. Naprimer, ovo je pasoš ove dame kao Izraelke, a ovo je njen pasoš iranski. Da, da. isto i Iranac, znači izraelski-iranski pasoš, i još dva državljanina, muškarac i žena Irana, sa izraelskim pasošima. Znači, original izraelski pasoši, gde je istragom utvrđeno da su se štampani kod nas u Kovnici novca, da je to ta serija, a koju pripadnici iranske službe MOIS su koristili i uhapšeni su u Latinskoj Americi. U dve odvojene akcije. Sad zamislite, vi ste radili sa MOIS-om, prodali ste Izraelce, recimo, Izraelci vam rade kampanju, sa njima sarađujete, štampate im pasoše i vi ste njihovom smrtnom neprijatelju, njihovoj službi dali original izraelske pasoše. Šta mislite, šta će, kako će Izrael da vam to ikad oprosti? Neće. S druge strane, onda prekidate poslove sa Irancima, jer ste radili direktna aviolet, ubacivanje iranske agenture po Evropi, pa kad ste dobili po ušima od Stoltenberga i od NATO, prekinuli ste posao s Irancima, prodali ste Irance. Šta misliš, šta će Iranci da vam radi? To je jedan od primjera. Kao ovde, obećali se Sorošu, a ne možete ovamo da progurate, ne daju Putin i Trump. Pa podrška Clintonovoj kampanji, ono... Pa, mislim, to su toliki promašaj, toliki faulovi. Ja vas opet kažem, od 15. Vučić imao informaciju Trumpa. Ali je bio pametan. Odlučio je da posluša neke svoje savjetnike i da je završio. Znači, to su ozbiljni faulovi, to vreme njemu i otkucava i dolazi na naplatu. Samo pogledajte koliko je droge zaplenjeno da imaju veze srpski državljani. U protekli godinu i po dana. Ko će to da plati? Tolike tone, to su milijarde. Štete koje mora da se nadoknadi. Vučić to mora da nađe kako će da nadoknadi. Znači, to su ozbiljni. Pogledajte Jovanjicu, pogledajte brojne druge stvari. Znate, to je A pritom, ljudi moraju da shvate, globalisti imaju masu svojih igrača. Znači, Vučić je morao da prepusti brojne poluge, privrednu komoru drži Čadeš. Znači, ajde, on je tu zašto je devojka Johanesa Hana i zato što je član ISS Bridge. Ogranka trilateralne komisije u Srbiji i masonerije koju vodi Tahir Hasanović. Pa je Ana Brnabić odatle. I iz Naleda, USAID-a. Pa je Albanen Nedimović prvi na listi SNS-a ministra poljoprivrede. Isto iz Naleda, jeste. Kakve veze imaju s SNS-om? SNS dobija izbore, vladaju drugi. To SNS-u znaju. Pa onda imate, ne znam... Kako je stanje unutar njihove stranke? Sto svesni ostali... Naravno, pa pazite, oni dobijaju izbore i to je mahom patriotsko biračko telo, a vladaju ljudi koji su direktno postavljeni iz inostranstva. Znači, to vam je Ana Brnabić, to je Veseli Šamali, to vam je Bane Nedimović, to su vam Čadež, to su vam svi ti likovi koji nemaju veze sa njima, koji imaju glavne pologe. To vam je, recimo, žuti kadrovi, kao pored se niš malo pominjati Nenad Kovač i ostali. Znači, to vam je... Ti centri moći se pitaju i ti centri moći vladaju. To je duboka država. Naprimer, tako je. I sad, u celom tom galimatiju su Vučić, to više ne može da kontroliše. I zato je najpametnije za njega što može da uradi. I najbolje za srpski narod i za državu, i najbolje za njega samog lično. Da pogleda primer Jelcina. Znači, identično kao i Jelcin. Znači, Jelcinu je došlo veće staraca i objasnilo mu šta je najbolje i za Rusiju i za njega samog. I on je prepustio vlast. Vučić ovde mora da, hajde da kažeš, posluša veće staraca, odnosno mora da pogleda taj primer Jelcina, jer njemu je jasno da je gotov. On nije glup čovjek. Znači, on je odlično, pored svih grešaka koje je pravio, odlično poznaje i političke tokove i jasno mu je da je gotov. Jasno mu je da ne može da ostane dugo na vlasti. On sa ovim izborima može da kupi samo mesec i da pokuša da istrguje. On čeka da vidi kojim čudom, ako Biden pobedi, nastavlja da vesla. To on čeka. Samo da sačeka novembar, da vidi. Ako pobedi Trump, zna da je gotov. Ja mu odmah kaže, džabe čeka, džabe oteže. Ne on, nego ceo kartel oko njega. Tako je, on već sad treba da pusti da izgine vlasti. Znači, a to je zakon obavezno izjavi. Natera sve svoje. Pazite, to odgovara i svakom SNS-u. Kako će sad neki funkcioner SNS-a dođe na mesto Nebojše Stefanovića, Siniše Malo, Zlatibora Lončara ili bilo koga koje sad drži funkciju? Pa samo ako ima ova izjava i moli Boga da ovaj ne ispuni. Nešto da bi ovaj ga zamenio. To odgovara i svakome, jer skida sa sebe odgovornost. Pa čekaj, neću ja da odgovaram za svaku budalu koja sa mnom radi. Tako, svako odgovara za sebe. S jedne strane, znači, relaksira te tokove. S druge strane, otvara prostor sa svim ovim merama, oslobađanje medija, sa tom vladom, da se otvori prostor za nove ljude koji mogu da se bore sa dubokom državom. Jer niko iz sadašnjeg sistema ne može da se izbori sa njim. Zato što su radili sa njim. Ali onda dajte ljude bez balasta koji mogu da se izbore, da očiste tu duboku državu, te globaliste, da prosto isteraju da se zakon primenjuje, da se postavi sistem, jer nije stvar da Srđan Nogo bude garant da će ovo da važi i da se primenjuje. Ako je Srđan Nogo garant da će to da važi i da se primenjuje, to nije dobro. Ja sam odmah promašio svoju misiju. Srđan Nogo garantuje da će ovo da provede i da će ovakav sistem da uspostavi. Ali pravi uspeh Srđana Noga je da, i to je plan i cilj, da samo po sebi taj sistem nastavi da funkcioniše. Da svako bude obavezi da se tako ponaša. Pa i Srđan Nogo prvi put kad pogreši, on odgovara, ode, ne stoje, bez obzira na zasluge. Odgovaraće i će na robiju ako treba. Biće obešen ako treba. Ali će odgovarati. I kad se povuče iz politike, ostaju drugi ljudi. Jer to je onda sistem koji funkcioniše, onda više neće niko da preti ni Srđanu Nogu, ni njegovoj deci, ni da me opkoljava, ni da me korumpira, ni bilo šta. Jer znaju da ne vredi postavljanje sistema. Mi moramo da postavimo sistem, da vratimo državu. Kad imate državu, mnogo je teško, svaki sistem je jači od najjače pojedinca. To da se vrati vlast narodu. Tako je, jer kad imate sistem, vi imate mogućnost da svakog pojedinca možete da skršite. Jer najslabiji sistem je jači od najjačeg pojedinca. Kad nema sistema, najjači pojedinac može da bude slomljen kako hoće. Znači, druga je stvar, recimo, dok ste imali, pogledajte samo primer maski. Mi smo nekad imali fabrike državne koje su proizvodile svu zaštitnu opremu za medicinu. To je sve pogašeno. Pa rade privatnici i onda preko kombinacija sa pojedinim ministrima obezbeđivo se izvoz od januara meseca, jer su drastično u svetu skočile cene jer je Kina zatvorila izvoz za maske i za rukavice. Znači, već u januaru se moglo znati da će nama trebati to. Ali je neko uzeo ogroman profit. Pojedini privatni vlasnici koji nemaju ni te kapacitete kao što su imali državni neka firme i pojedini ministri. Enormno su se obogatili na izvozu maske i rukavice i ostale opreme. Znate. To je suština, zato mora da se vrati sistem. I zato je, eto, možda i poruka neka za kraj ovoga intervjua. Znači, najbolje je samo otvaranjem ovakvog jednog okoštalog sistema za nove ljude. Uvođenjem izjave, jer svako mora da garantuje. Ja molim građane, nemojte verujete Srđanu Nogu. Nemojte nikome da verujete. Uključite mozak, sami mislite. To vam je kao ovo u ovim filmovima što smo pomenuli QAnon. QAnon. Tako, i oni kažu, sami istražujte. Ja vam isto kažem, sami istražujte i tražite garancije. Srđan Nogo garantuje. Overio, potpisao. Za sve što kaže, pokaže papir, video, audio, snimak, materijalni dokaz. Za sve što priča. Da primer i da konkretno rešenje. Tražite od svih to isto. Znači, samo ako vi izvršite taj pritisak, možete da vratite život u svoje ruke. Nije ovde suština da Srđan Nogo bude bilo kakav spasitelj, bilo čega, jok. Nije suština da Srđan Nogo bude spasitelj. Znači, da je on neko ko tu rešava te bilo kakve probleme. Ja samo želim, kao jedan normalan, običan čovjek, čovjek kao i vi, koji gledate, samo koji izabru jednu profesiju da se dugo bavi i koji je imao tu nesreću u životu da vidi koliko je grozan ovaj sistem, koliko je uništio ljudi i koliko nepravdu čini, jer su mi se hiljade ljudi sa svojim ličnim problemima obraćali. I to sam dobro video i došao sam u posed ogromne količine materijalnih dokaza. Ovde sada doteram nekoliko šlepera pa da gledamo papirologiju, video i audio snimke, da ljudi vide šta im je rađeno. Kad biste znali šta je urađeno nama, pa izašli biste i rastrgli biste ih. Rastrgli biste ih na ulici. Ne da ih vešate, nego biste ih rastrgli kao konjima, što su se ljudi nekad u Rimu, kako je praktikovano ili već gde. Tako biste reagovali ljudi. Zbog toga, zato što sam video taj sistem, ja sam smislio način kako da se odbranimo, kako da pobedimo. Kako da svaki sutra političar bude nezavistan i od službi, i od pritisaka, i od korupcije, da vratimo institucije i da vratimo vama moć. Jer mi moramo da spasamo ovu, nemamo ni drugi narod, ni drugu državu. Ne možemo više ni da bežimo iz zemlje, jer su se promenile okolnosti međunarodne, nema više posla tamo da ga je ranije bilo. Znači, mi sad više nemamo izbora nego da vratimo ovu državu nama u ruke, ili da nestanemo. A svi želimo da živimo. I ne može nas 6,5 miliona da ne može da živi, a da njih 400.000 žive. Pa i ja imam decu i vi imate decu, nemamo majmune. Svako od nas treba i naša deca trebaju da žive. Zbog toga ovo pričam i apelujem na vas. Insistirajte, znači insistirajte, odbacujte folirante, odbacujte one koji tvrde da sve znaju. Znači, gledajte, nek se drži svako onoga što stvarno zna. Odbacujte sve one koji neće imenom i prezimenom da imenuju, neće da budu konkretni, neće da nude rešenja. I odbacujte sve koji nemaju dokaze i koji ne nude pisane garancije. Ja vam dajem pisanu garanciju, insistirajte od svakoga. Vi meni pomozite. Ja vam se obraćam za pomoć. Možete mi pomoći tako što ćete mi se priključiti. Možete mi pomoći tako što ćete podeliti ovaj video, tako što ćete pronositi ove moje reči dalje. Nema jačeg marketinga od uva do uva. Što vi više pronosite moju ideju, to je ta ideja jača. Priključite mi se ili ako ste druge političke opcije, insistirajte radi vas, ne radi mene, da se izvrši pritisak da svi moraju takve garancije da vam daju. Jer samo tako mi možemo da promenimo ovaj sistem. Ovaj sistem će se promeniti, to budite sigurni. Bolje je da se menja na ovaj način na koji sam ja rekao, ako ne, zajedno ćemo ga vrlo brzo menjati na ulici. I još za kraj da ponovim, znači prvog dana po završetku vanrednog stanja u 17 časova na protest. Apelujem na sve političare koji su do sad bili na vlasti da javno podrže protest, ali da se ne pojavljuju. Nemojte da se pojavljujete jer vam bezbednost niko ne može da garantuje. Narod je kivan, narod je ogorčen, vi nemate kredibilitet, vi ćete prvi da nadavljate jer do Vučića ne mogu da dođu. Nemojte se pojaviti, možete javno da podržite. Ukoliko Vučić misli da u normalni život, ali da nam ostavi neke mere i zabrana okupljanja, ja mislim da će ići na varijantu napolju može do 200 ljudi da bi radili kafići i restorani, ali zbog vanredne situacije ne može preko 200 ljudi. Odmah da mu kažem, čim se život unormali i ako ne ukine vanredno stanje i ako ne ukine sve te zabrane, opet u 5 časova ja ću pozvati narod, idemo na ulicu. Ne zbog Srđana Noga, idemo zbog nas. Sa konkretnim zahtjevima, sa jasno oročenim rokovima i nemojte da ulica određuje našu dalju budućnost. I ovako ili onako vi ste gotovi. Izgubili ste vlast, to vam je jasno. To je jasno meni, jasno je svima. Nemojte dalje produžavati agoniju. Znam da vam nije stalo do ovog naroda. Ali gledajte jer je to i najmanje loša opcija po vas. Znači sve ovo ostalo, ako i dalje želite da sprovodite silu i teror, ako i dalje želite da u narednim danima, jer se vaša vlast meri danima, kradete od ovoga naroda, tim će biti gore i po vas i po vaše okruženje. A građani morate shvatiti da ste vi ti koji se pitaju i u vama je moć. Zapamtite, političari se obraćaju kad vam traže glas i podršku da bi tu moć vi delegirali na njih. A sa to moći oni trguju sa globalistima da bi mogli da kradu. Nemojte da više dozvolite da bilo ko trguje sa vašom moći, nego držite vašu moć u vašim rukama. I dosta je bilo situacije da se narod izmiče od sistema. Te institucije, pardon, pripadaju nama. Svi su pošteni i pobegli iz institucija. Vreme je da institucije vratimo ovome narodu, da vratimo državu i obnovimo državu. I ova ideja, u zadnjih 30 godina erozije srpske države, nikad se nije desilo da ova ideja postane vladajuća svetska ideja. Potpuno se promenili globalni odnosi. I tamo gde je na vlasti, da li je to Sjedinjene Države, da li je Rusija, da li je to Rusija već 20 godina, iako su globalisti dalje jaki, naravno. Da li je to Brazil, Filipini, Mađarska, Poljska, vrlo brzo će biti i Italija, i Francuska, i brojne druge države. Znači, to je nesumnjivo domino efekat koji će u celom svetu se širiti, jedino kod nas, mislim i kod nas će sigurno doći, to morate da shvatite. Zato jedna optimistična poruka, ovaj sistem je gotov, ova vlast je gotova, dolazi nam vreme slobode, ali neće nam je niko pokloniti, samo je potrebno da mi ustanemo. Hvala svima koji su imali strpljenja da odgledaju ovaj intervju i ja se nadam da se vidimo vrlo brzo ponovno. Hvala vama gospodine, ovo je bilo jako ohrabrujuće izlaganje. I nadam se da će narod čuti što više, podeliti sa drugima i da će se glas razuma i glas naroda što više proširiti. Hvala još jednom, do sledećeg viđenja. Do sledećeg viđenja. Prijatno. Prijatno.